Poštovani narodni poslanici, nastavljamo sa radom.Po listi prijavljenih za reč, sledeći je Dejan Bulatović. Izvolite. Molim vas, samo ubacite kartu. Ubacite. U redu je. Poštovana predsedavajuća, poštovani narodni poslanici, dragi građani Republike Srbije, ja bih želeo da se držimo teme dnevnog reda i malo bi da prokomentarišemo sve ono što se tiče ministarstava, a posebno kada se tiče novih ministarstava. I ja bih voleo da vam predložim, recimo, da niste davali imena takva koja ste dali tim ministarstvima na osnovnim, ja vam predlažem da ako ima vremena to izmenite i recimo osnujete ministarstvo za uvoz mleka ili ministarstvo za uvoz mesa, ministarstvo za uvoz jaja, jer ono što vi radite u posljednje vreme je da uvozite sve te namirnice. Jasno je da je uništena, potpuno uništena poljoprivreda u Srbiji. Građani Republike Srbije danas strahuju od gladi sa pravom, jer kada malo uđete u sela širom Republike Srbije, vidjet ćete da tamo više nema krava, ovaca, nema onoga svega što je nekad krasilo Srbiju i činilo je bogatom. Danas se čuje plač po tim selima, danas je strah od svega onoga što će se dešavati u budućnosti, a mi se prosto ovde, čini mi se, bavimo time da sakrijemo to sve ispod tepiha, osnovimo neka ministarstva koja zaista ne vidim šta će doprineti građanima Republike Srbije, osim vama, koalicijnim partnerima, o toj raspodeli tih političkih plenova, ali ja ne vidim šta će to zaista uticati, kako će to napuniti svinjce, kako će to napuniti štale, kako će to doneti i dati doprinos tom mleku da ga ima u rafovima širom Republike Srbije, da to bude naše domaće mleko, kako će to garantovati da u budućnosti neće imati krizu sa mesom, krizu sa svim tim domaćim proizvodima. I to je ono što je zaista suština cele priče. I onda kad vam kažem da, recimo, da ne bude previše grubo politički, ali ako hoćete da ostanete na stanovništu, da ne dirate ništa to što ste rekli 25 ministarstava, ja vam predlažem da vi lepo ministarstvu za poljoprivrede preimenujete u ministarstvo za uništenje poljoprivrede, ministarstvo za selo da preimenujete u ministarstvo za uništavanje sela, jer napokon šta su uradila ta dva ministarstva? Šta je uradilo ministarstvo za selo? Šta ste uradili za to? Šta ste uradili zadnjih 10 godina za poljoprivredu, za Srbiju? Šta ste uradili za građane? Šta ste uradili na tome da građani širom Republike Srbije na pijacama kupuju te domaće proizvode? Šta ste uradili? Šta su ta dva ministarstva uradili u tome? Ovde ćemo čuti koliko je agrarna politika velika, koliko je snažna, koliko imamo tigra i u tom delu kada pričamo o poljoprivredi, kada pričamo o selu. Vidjet ćemo samo tragove, ubruse onoga nekad što je Srbija bila kada je mogla da se pohvali sa svim tim domaćom stokom, sa tim proizvodima na pijaci. Danas kad odete, vi ćete kupiti, recimo, iz Kine pasulj, paradajz iz Makedonije ili Albanije, ali ćete čuti sa druge strane da, recimo, u Leskovcu, poljoprivrednici koji se bave proizvodnjom paradajza, oni bacaju taj paradajz u kanale. Isto tako u Ivanjici, domaćini koji se bave uzgojem krompira, oni bacaju taj krompir u kanale. Dakle, suština je da ova dva krucijalno važna ministarstva baš u tom delu ne postoje. I šta ste vi uradili? Ništa. I zato još jedno vas molim, neka to čuju, evo, građani Srbije, poljoprivrednici širom cele Srbije. Znate, obilazio sam sva ta mesta, sva ta sela, sve te štale, ljudi plaču, ljudi plaču. Obećali smo im da ćemo tu priču podići ovde u Skupštini, da ćemo ovde to predstaviti, da ne bude da samo pričamo po tim selima, po tim mestima gde su najugroženija, evo i u ovom najvišem domu o tome ćemo pričati. A vi, gospodo, uradite onako kako mislite da je najbolje, ja unapred da vam kažem, od toga nema ništa, ništa Srbija od toga neće imati, ali je sigurno da će Srbija se probuditi. Vi imate moć, imate silu, ali jedno je sigurno da gubite, a to je podršku naroda, a gubite je najpre u selu.
Eto, toliko za ovaj put, a pričat ćemo, nadam se, još uvek o toj temi. Hvala. Gospodine Jovanov, izvolite. Prvo, što se tiče te poljoprivrede koja je tako u tužnom stanju, kako je opisao kolega, dakle, ta poljoprivreda ostvaruje suficit od skoro 2 milijarde dinara, koje učestvuje, dolara, izvinjavam se, što je važno za ceo BDP i učestvuje ozbiljno u BDP-u Srbije. Ta ista poljoprivreda učestvuje u izvozu Srbije u visini od preko 4 milijarde dolara. Tako da kad pogledate, dobro stoji ta poljoprivreda kako je on predstavio ovako jadno, kako bi izgledala da je jaka i da je mnogo snažnije. Dakle, daleko od toga da je situacija takva, ja samo još jednom podsjećam, pošto sam to već jednom danas rekao, očigledno i danas moram da ponavljam neke argumente, ova vlast, dakle, vlast predvođena Srpskom naprednom strankom, zatekla je poljoprivredni budžet od 14 milijardi dinara, danas je poljoprivredni budžet više 50 milijardi, dakle 51 i nešto, dakle skoro tri puta veći agrarni budžet imamo nego što je bio. Tako da se i tekako ulaže, a sa druge strane, pošto obilazite te proteste, valjda vidite tu novu mehanizaciju tih ljudi koji protestuju, koja je kupljena i sredstvima vlade Srbije, i sredstvima iz evropskih fondova, tako da se i sredstvima tih ljudi, naravno, koji svojim novcem mogu da kupuju poljoprivredne mašine. Što se tiče Ministarstva za uvoz mleka, mesa, namirnica i tako dalje, pa zato i formiramo Ministarstvo za spoljnu i unutrašnju trgovinu. Dakle, to je suština tog ministarstva. Ne da ga zovemo Ministarstvo za uvoz mleka i svega ostalog. Ali sada tu postoji i opet jedno pitanje koje se tiče i lično prethodnog govornika i kolege, a i načelno, dakle, tog pitanja na način na koji se postavlja. Vi ste i lično učestvovali u protestima, promenama koje su prethodile 2000. godini i 5. oktobru. Vi ste i lično i danas na stanovištu da Srbija treba bezuslovno da uđe u Evropsku uniju. Tako da ste se vi lično borili i danas se borite za apsolutnu slobodu protoka roba, ljudi, kapitala. Pa hoćemo li onda plansku privredu i državnu, da država utiče, ili ćemo privredu da je slobodan uvoz svega onoga što treba da uvozimo. A da se ne vraćam na potpisivanje SSP-a, koji ste potpisali, Boža Đelić se hvalio tom olovkom, dakle, koji je omogućio, dakle, uvoz sve te robe u Srbiju. Dakle, kada je sve to tako, mi treba da se odlučimo šta hoćemo, kao društvo. Da li hoćemo plansku privredu, pa da država kaže zabranjujemo uvoz mleka, zabranjujemo uvoz mesa, zabranjujemo uvoz svega, samo naša proizvodnja i to je to, ali se onda postavlja pitanje, to je legitimno, to je moguće, ali se onda postavlja pitanje kako ćete da ostvarite cilj koji postavljate pred sebe, a to je ulazak u Evropsku uniju. Jedno s drugim ne može. I kako onda mislite da se tek u Evropskoj uniji zaštitimo od uvoza? Pa bit će svega što može da se uveze na jedinstvenom tržištu Evropske unije. Prema tome, da se ne koristimo tim argumentima koji nisu argumenti, a ministarstvo koje će objediniti unutrašnju i spoljnu trgovinu će mnogo bolje nego ja da vam da odgovore upravo na pitanja koje vi postavljate. Ali ćemo se onda otvoriti i neka nova pitanja. Recimo, pitanje marži. I kolike su marže trgovinskih lanaca, kolike su marže proizvođača, kolike su marže nekih drugih učesnika u trgovini u Srbiji. Kakve to može da ima veze na krajnje korisnika, a to je građani, što nam je najvažnije. A imat ćemo objedinjeno ministarstvo koje će imati uvid u uporedne analize i na taj način ćemo dobiti ono što je važno građaninu Srbije da zna, zašto određeni proizvod plaća određenom svotom novca. I to je ono što je suština što hoćemo da uradimo, ali vidim da ste na neki način i vi saglasni sa tim. Doduše, vi ste to malo drugačije nazvali, ali mislim da se u suštini u tom delu apsolutno ne razlikujemo. I na kraju da kažem, dakle, da što se nas tiče, smatramo upravo iz razloga nekih kritika koje smo i sada čuli,
da je upravo ovako koncipirano i organizovano ministarstvo pravi odgovor u ovom trenutku. Jer nemate redovno i normalno stanje na svetskom tržištu u gotovo ni jednoj jedinoj oblasti. Srbija za sada, i zahvaljujući tome što se vlast ponašala odgovorno i ozbiljno, iako je od strane određenog dela medija, nevladinog sektora i stranaka u Srbiji, to doživljavamo na jedan omalovažavajući, pa čak i posprdan način. Dakle, Srbija obezbedila da mi u suštini nemamo one nestašice i restrikcije kakve danas postoje u nekim zemljama Evropske unije, i bar što se hrane tiče, deluje da je taj posao urađen kako valja. Ali, nalazimo se u jednom potpuno vremenu koje je potpuno nepredvidivo. Dakle, u jednom potpuno nepredvidivom vremenu i moramo da vodimo računa kako ćemo se kroz to vreme provući, a da naši građani što manje osete posledice onoga u čemu živimo, a zašta apsolutno ni na koji način nismo krivi. Ni na koji način nismo odgovorni. I mi možemo da se sporimo i da vi kažete nije dovoljno što ste odredili tri puta veći budžet za poljoprivredu nego 2012. godine, treba 1000 puta veći budžet, u redu. To podrazumemo i neka druga pitanja od čega treba da se oduzme, da bi se dalo tamo i tako dalje, ali to je sad drugi par rukava, nije važno. Ali oko toga da se sporimo, da poremećaj na tržištu koji se kod nas preslikavaju potiču u velikoj meri iz nekih sasvim drugih teritorija, to je činjenica. Tako da mislimo da će ovo ministarstvo na ovaj način koncipirano moći da odgovori zahtevima građana Srbije pre svega, da dobiju odgovore na pitanja koje žele da postavljaju, neka od njih ste postavljali i vi, a sa druge strane da na jedan adekvatan način Srbija prođe kroz ono što su okolnosti u kojima se nalazi. Hvala. Pravo na repliku, Dejan Bulatović. Nešto ne radim. Moram da ga zaključim da gospodin Jovanov je zaista dobar zaključak izjavio i primetio da ja stojim na stanovištu Srbije na evropskom putu i da Srbija treba da bude na evropskom putu i da sam se borio, da, tačno je i 96. godine pa nadalje da budemo u evropskoj zemlji. To je super. Ali moram isto tako ja da primetim i da pitam gospodina Jovanova da li isto tako njegovi stranačke njegove kolege, da li je njihova istorija slična moju u smislu integracije Srbije u Evropskoj uniji? Da li ste vi iz početka isto tako glasno i jasno podržavali Evropsku uniju? To je ono što su vaše kolege iz prethodne Srpske radikalne stranke, ne verujem da će to moći tako da potvrde. Ono što sam hteo da vam kažem, ono što ste sve izneli, ono što iznosite u poslednje vreme kao podatke, a što se tiče uspeha i što se tiče te transparentnosti prema poljoprivredi, uspeha u poljoprivredi, ja bih vas zamolio, gospodine Jovanov, da vi i vaše kolege i ljudi iz Ministarstva poljoprivrede i sela malo odete po Srbiji, malo odete u ta sela, malo da vidite kako se ta sela gase, da vidite zaista su te štale prazne, pa kada vidite te bake kako plaču za tim unucima koji se sele iz sela i odlaze u gradove, pa čak i u inostranstvo, da vidite kako je tuga i bol, kada vidite da ti ljudi su na ivici egzistencije, kada vidite poljoprivrednike koji su bili bogati poljoprivrednici, kada samo vas vrate 10 godina nazad i kažu držali smo na desetine goveda u našim dvorištima, imali smo na desetine svinja, više nemamo ništa, se ništa ne isplati. Znate, gospodine Jovanov, treba samo malo da prošetamo, evo možemo i zajedno, ako ne verujete u to, evo ja vam predlažem, izvolite, recite, birajte koji deo Srbije hoćete, hajmo zajedno pred kamerama pa da vidimo ako laže koza, rog ne laže. Evo, toliko, hvala. Gospodin Milenko Jovanov. Sad opet se pravi jedna kontradikcija, ali dobro, prvo, nema ja potrebe da šetam po Srbiji, a u Srbiji živim, i drugo, ja ne živim u krugu Beogradske dvojke. Živim u Kikindi, dakle, koja je pretežno poljoprivredni kraj. Nekada je bila industrijski, pa je deindustrializowana u nekom vremenu sankcija i privatizacija, koje su se onako
naslonile na ono što nisu uništile sankcije, to su uništile privatizacije, ali u svakom slučaju kraj jeste poljoprivredni i sad je stvarno pitanje šta čovjek želi da vidi. Da li želite da vidite poljoprivrednike koji voze John Deere-eve od po 250.000 evra, koji imaju kombajne od 200.000 evra? Ne mislim na gospodina, prosto kažem da ima takvih poljoprivrednika. A to da ima situacija da neki ljudi teško žive na selima, pa ima naravno, pa nismo mi toga nesvesni. I zato se i borimo, između ostalog planom 2025, koji se baš bavi selima da omogućimo bolji i kvalitetniji život. Ali malo pojednostavljeno se posmatraju stvari. Dakle, nemoguće je da ljudi imaju ozbiljnu imovinu, a vi, pošto znam da dolazite iz Šida, takođe vrlo dobro znate i koje parcele i kolike parcele i kolike površine pojedini poljoprivrednici rade i ne rade ih od juče. Nije to od juče. Tako da neki ljudi su zaista, zahvaljujući poljoprivredi, i to je u redu i to pozdravljam, vrlo dobro žive. Dakle, nisu baš stvari tako, jako se teško živi, ništa se ne proizvodi, ništa se ne isplati i tako dalje. Ne kažem da je idealno, ali opet kažem, živimo u potpuno nenormalnim uslovima. Kada se neke stvari i na tržištu diktiraju s polja, a ne zato što smo mi bilo što loše uradili. Tako da, to je što se tiče tog dela. Što se Evropske unije tiče, pa mi smo naše političko opredeljenje pokazali time što postoji ministarstvo za evropske integracije i to je odgovor na vaše pitanje. Dakle, imate ga u predlogu zakona, nije bilo potrebe ništa da pitate. Hvala. Bravo. Nastavljamo dalje sa listom. Sledeći prijavljeni za reč, gospodin narodni poslanik Marijan Rističević. Po kom osnovu? Niste spomenuti. Pa niste spomenuti. Niste spomenuti. Marijan Rističević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ja bih mogao da postavim pitanje kakva je poljoprivredna politika u Francuskoj. Srbija je slobodna demokratska zemlja. Toliko slobodna da i strani državljani mogu da budu narodni poslanici u Skupštini Srbije. Dakle, mogu i francuski državljani da budu narodni poslanici u Skupštini Srbije, pa bih ja mogao da poredim francusku poljoprivrednu politiku, odnosno zajedničku evropsku poljoprivrednu politiku i poljoprivrednu politiku u Srbiji. Sad bih ja mogao francuskog državljanina da pitam da li on protiv toga da i Srbija vodi poljoprivrednu politiku kakva se vodi u Evropi. Verovatno da bi se složio, ali u njegovom nastupu vidim dirigovanu ekonomiju i vidim ono da država odredi cene i tako dalje. Baš bih voleo da vidim da li francuska država određuje cene svih poljoprivrednih proizvoda kao što ovde francuski državljani preporučuju. Dakle, ovo jeste tema zato što se ja malo slabije u ekologiju razumem. Ja nisam onaj koji je vodio ekološku zelenu stranku, pa vršio proteste sa 1000 dizel automobila i potrošio ne znam koliko tona CO2, izazvao malte ne ekološku katastrofu i nisam ekološku zelenu stranku predao ili prodao tajkunu koji je težak 619 miliona evra samo za 50.000. Ja mislim da je francuski državljanin mogao ipak izvući malo više novca od tog tajkuna koji je težak 619 miliona evra. Ali moram zbog zajedničke evropske poljoprivredne politike da kažem da smo mi u nju ušli neubuveni. Znači, SSP je parafiran 2007. godine, a potpisan 2008. čuvenim potpisom onog Đelića, Bože, Derikože, kako su ga zvali već? Dobro, neki su ga zvali Mickey Mouse, ja nisam. Dakle, Tetkin Kauč, dobro. Dakle, potpisivanje SSP-a, mi smo postali deo evropskog tržišta. To je kao kad bi u prvo ovo kup šampiona, u ligu šampiona ubacio Polet iz Novi Karlovac. Znači, potpuno nespremno poljoprivredu, najlošije poglavlje koje su potpisali je bilo poglavlje o poljoprivredi. Neka poglavlja su dobra. Ali smo totalno nespremni, ubačeni u evropsko tržište, znači hrane, prehrambenih proizvoda, pale su carine,
a da pri tome smo imali 10 puta manje podsticaje, a prve godine ih uopšte nismo imali. Dakle, ukoliko neko imao tamo od cene poljoprivrednih proizvoda 40% podsticaja, mi smo imali nulu. I onda mi zajedno učestvujemo na tržištu i pri tome, naravno, da trpi naša poljoprivredna proizvodnja. Naši poljoprivrednici su veoma izdržljivi i da nisu takvi danas u Srbiji gotovo da ne bi bilo poljoprivrede. Ali takvi kakvi jesmo, imamo suficit i izvoz od 4,96 miliona dolara. Znači, prošle godine smo od izvoza u poljoprivredi zaradili 4,96 miliona eura. Kad govorimo o nestašicama mleka, da kažemo da 4,96 milijardi dolara, to je sad jednako koliko je evra, je li tako? Dakle, dame i gospodo, nestašica mleka nije proizvod manje proizvodnje. Jeste da imamo nešto manje krava, ali smo ih zamenili visokomlečnim kravama koje daju daleko više mleka nego što je to bio slučaj do 2012. godine. Ukupno smo premijama isplatili 800 i nešto miliona litara godišnje. Znači, proizvedemo 880 i nešto miliona litara mleka. Ili 110 litara po stanovniku, to je samo ono što je premirano, a više od polovine proizvodnja mleka, posebno kod malih, nije u sistemu premije, jer oni to rade za komšiluk i tako dalje, kućnu upotrebu, snabevaju okolna tržišta i tako i ne podležu premijama zato što nemaju određenu kvotu. Ali ja vas pitam, da li je tačno da mi popijemo 110 litara mleka po stanovniku? Ja mislim da trošimo manje, ali imamo izvoz. Imamo SSP, za koji sam rekao da je 2008. Imamo CEFTA tržište. Dakle, to je sklonost ka zajedničkoj evropskoj poljoprivrednoj politici i deo našeg mleka koje mi subvencionišemo ode u Makedoniju koja nema dovoljnu proizvodnju mleka, ode u izvoz. I zašto ode u izvoz? Zašto prerađivači nemaju razumevanja za nestašicu mleka na domaćem tržištu? Zato što tamo dobiju 10-20 centi više i ukoliko bi mi podigli cene, dodatno bi opteretili naše stanovništvo. Dakle, mi na određen način subvencionišemo i potrošače na CEFTA tržištu, a još da kažem da je, recimo, naša mlečna industrija, odnosno prerađivači, da ostala u srpskim rukama, verovatno bi imali razumevanje. Ali gle čuda, privatizacija kompletne mlečne industrije u mlekarstvu je izvršena za vreme čije vlasti? Pa recimo da ima tu i nekih francuskih fondova ili firmi koji su vlasnici određenih mlekara i bilo bi u redu da jedan francuski državljanin dođe i kaže Francuzima, znate šta, vi ste kupili mlečnu industriju u Srbiji, zato vas molim, nemojte da izvozite mleko, zato što vas mi premiramo, premiramo da vršite snabdevanje domaćeg stanovništva, pošto ne možemo da naredimo, zamolili bi vas, eto, da nas razumete, jeste da smo vam jeftino to prodali u privatizaciji, pa sad navratite tako, nemojte da jurite profit po svaku cenu. Dakle, takva poljoprivredna politika koju zagovaraju ovi Evropejci ne postoji nigde, sem trenutno u sali Narodne skupštine prilikom izlaganja jednog od prethodnih govornika. Dame i gospodo, narodni poslanici, što se tiče organizacije ministarstva, država nije vlasnik naroda. Narod je vlasnik države. Narod kontroliše svoje vlasništvo i bira na izborima ko će da upravlja tim vlasništvom. I narod je nekad birao vas, a sada od 2012. narod je promenio stav i vidi, i ne menja ga, i vidi ko je daleko uspešniji u organizaciji vlasti i ko je daleko uspešniji i u privredi, u izgradnji infrastrukture, u nabavci oružja, jačanju vojske, u čuvanju kursa, recimo za vreme bivše vlasti, za jednu godinu dana evro je vredeo 78 pa 119 dinara. Sada kurs miruje 10 godina. A pri tome, gle čuda, ako se veštački drži kurs, ako nije proizvod privredne aktivnosti, onda bi devizne rezerve trebale da padaju. A devizne rezerve porasle za 6 milijardi ili za 57%. A zlatne rezerve s 15 tona otišle za 38, ako ne grešim. Znači, za 150%. Pa znači da je to očuvanje naše valute
i očuvanje kursa nepromenjenog, čak nešto manjeg nek 2012. 2013. godine, da je to proizvod snage naše privrede koja je umeđu vremenu podignuta. Mi smo imali, zatekli smo ima ovde kolega koji su bili 2012. 2013. godine, potpuno razrušenu državu, države bez države. To je bila kuća golih zidova. To je bila maltene ekološki čista država. Mislim, bilo je zatečene ekoloških problema. Ali je u tom trenutku bilo dva fabrička dimnjaka u Srbiji koja se dimila. Nikakve privredne aktivnosti nije bilo i ovi ekolozi, pripadnici stranoplaćeničkih organizacija, bi mogli da budu oduševljeni da je ta vlast ostala, jer bi u potpunosti imali ekološku čistu državu bez privrede. Ali, Bože moj, ne možemo svi da živimo od donacija Abazija. Jel se Abazi zove ovaj što donira ove zelene stranoplaćeničke organizacije? Ne možemo svi da živimo ni od donacija Viole von Kramon, Rockefellerovih fondacija. Ne možemo svi da živimo ni od River Watcha, koji subvencioniše i ove stranoplaćeničke organizacije, koje su prerasle u ekološke aktiviste, odnosno, bolje rečeno, skoro teroriste. Znači, to im postaje zanimanje, tuku ljude, organizuju okupljanja nasilna i nasilničko ponašanje i tako dalje. I o samo puške da potegnu, pa budu ova Baden, Majnkov, kako se zvala ona organizacija, može tu da bude na kraju svega, na sve su oni spremni. Ali moram da ih upozorim, ne možemo svi, mogu oni, ali ne možemo svi da živimo od ekološki čiste države bez ikakve privredne aktivnosti. A da su gotovo ovi pre nas su vam napravili gotovo ekološki čistu državu, jer nikakve privrede nije bilo. Ako smo krivi, krivi smo što smo podigli privredu, infrastrukturu, bolnice, zdravstvo bilo na poslednjem mestu. Sad smo pretekli više od polovine zemalja Evropske unije po njihovim merilima po pitanju kvaliteta zdravstva. Znači, u svemu smo napredovali, čak i u sportu. Pogledajte koliko imamo fudbalski, pogledajte reprezentacije, pogledajte klubska takmičenja i tako dalje. Gotovo smo svugde napredovali. Ja kažem, mogli smo više, imamo određene probleme, ali Bože moj, mi treba da organizujemo vlast ovim zakonom na takav način da ona što bolje funkcioniše. Narod je glasao za nas, mi izaberemo vladu na način na koji smo predložili, u sastavu koji smo predložili, i mi smo u obavezi da ih nadziremo i da kritikujemo baš zbog toga što je narod vlasnik države, što je država zajednica ljudi. Ima naroda bez države, ali nema države bez naroda. Dakle, to su činjenice. Ima čak i država bez demokratije, ali nema demokratije bez države. Moj savjet vam je, a ja vidim da se vi nudite pod pritiskom da priznamo Kosovo i drugi da uvedemo sankcije i u jednom drugom slučaju gubi država. Ako uvedemo sankcije Rusiji, ja pitam šta ćemo sa jabukama i voćem, da je tržište Bjelorusija, šta ćemo sa energentima i tako dalje. Ako priznamo Kosovo i Metohiju, to ne priznaje pet zemalja Evropske unije. Ali od ovih pripadnika koji zagovaraju Evropsku uniju po svaku cenu, traže da mi priznamo divlju državu na našoj teritoriji. Pa to ne priznaje pet evropskih država, iako ta divlja država nije na njihovoj teritoriji. Pa zašto bi mi onda priznali nešto što ne priznaje preko 100 zemalja, da vas podsjetim da imamo 26 od priznanja. Zato vas ja pozivam na jedinstvo. Ja vidim da smo podeljeni. Srbiju ne mogu srušiti spolja ako im neko ne pomaže iznutra. A vidim da ima ovih raspoloženih koji bi dali Kosovo, dali bi se. Oni se naprosto nude, poput one Triviće u Republici Srpskoj. Evo, ako bi mi bili vlast, evo, mi bi bili radi da dovedemo Bosnu i Hercegovinu do unitarne islamske države, jer nema većinske islamske države, a da je građanska, to ne postoji. Evo, mi bi se odrekli Kosova, oni bi nastavili izgradnju divlje države kao što ste radili, kao što su radili. Dakle, oni su išli u američku ambasadu i rekli, ne, nemojte da Albanci proglašavaju nezavisnost, nego su tražili samo da se odloži priznanje dok ne overe vlast i dok Tadić ne bude izabran
za predsednika Republike Srbije, što se i desilo. Čim je dao zakletvu, tri dana kasnije Albanci su po dogovoru sa njima proglasili nezavisnost. Rekli su da neće da prelaze crvene linije i nisu ih prelazili, zato su naručili mišljenje Međunarodnog suda pravde. Zato su menjali rezoluciju i pregovore premestili u Ujedinjene nacije, u Evropsku uniju i tako eliminisali iz procesa Rusiju i Kinu. To su radili i žele da nastave. Ne govorimo o kompletnoj opoziciji, govorimo o ovoj Šolakovoj. Ovo nema mi problem sa opozicijom, već sa Šolakovim biznisom, s ovim neregularnim medijima, neregistrovanim, koji što kradu oglasni prostor domaćim medijima. Oni su selektirali određeni deo opozicije. Tako što postoje opozicioni birači, oni su najviše nudili na pijacu, ti mediji su nudili ove, neću reći izdanike, već nesrećnike, i naravno da je opozicioni birač morao da se opredeli i da pošalje ovde one koje je poslao. I to je legalno i legitimno, s tim što mediji koji su selektirali to niti su legalni, niti su legitimni, kradu oglasni prostor, kradu i kupuju one fudbalske klubove. Dakle, dame i gospodo, ja vidim da Evropa i velike sile koji su igrači hoće da opet Srbija bude igračka. Ja vidim da žele da nas podeljene koriste jedne protiv drugih. U borbi samih sa sobom sigurno gubimo mi. Zato vas pozivim da promenite stav, da ostvarimo neko jedinstvo, ali ja mislim da preci nekih pojedinih poslanika kad bi ustali iz groba, to je nemoguće, ali kad bi ustali, da bi tražili DNK analizu. Oni ne bi verovali da su to njihovi potomci. Dame i gospodo narodni poslanici, ja ne branim vlast, branim državu. Bolje da me zbog vernosti države kazne, nego zbog izdaje nagradi Viola fon Kramon. Hvala. Bravo. S obzirom da mi je ovde sistem pun povrede poslanika, javila se Jelena Kaliđić, samo mi kažete po kom osnovu. Poštovanje svima. Izvinite, po kom osnovu samo odmah kažete? Samo polako. Član 106, govornik može da govori samo o tački dnevnog reda o kojoj se vodi pretres. Meni je drago što gospodin Rističević... Koleginice, samo moment, molim vas. Ja sam dozvolila širu upotrebu poslovnika i malo čas dok je sa ove druge strane govorio gospodin Bulatović. Dobro. Povela se jedna bitna tema, važna za građane Srbije. Jer ja mogu i odlično je argumentovano razmeniti određenu priču, a vezane za ministarstvo. Te vas molim, da vidimo neki drugi, ako imate neku drugu povredu poslovnika, mogu ja dva minuta da dobijem. Izvolite, kažite šta, ovako, sem 106. Meni je drago što gospodin Rističević ovde pominje mleko, jabuke, meso, poljoprivrednike. Vi replicirate, gospođo Kalajđić. Ja zaista dozvoljavam da se poslovnik široko tumači, da bismo imali kvalitetnu raspravu sa kojom smo počeli i bilo bi dobro da u ovom duhu nastavimo. Izvinite, ali ne mogu da uvažim povredu poslovnika 106 zato što smo se složili da ćemo završiti ovu priču oko replika, oko povrede poslovnika i da ćemo preći dalje kako bismo razvili diskusiju, pružili priliku drugim poslanicima da diskutuju. Aleksandar Jovanović je isto bila povreda poslovnika. Molim vas da se i vi izjasnite. Znači, svestan sam, uz punu svest da će me prekinuti, član 104 je povređen, gospođo zamenice predsednika. Ovde se Marijan Rističević uvredljivo izražava o drugim poslaničkim grupama. Nije prvi put da nas ovde nazivaju ekoteroristima. I to što vi dozvoljavate ovde, da se gospodin profesor Atlagić, gospodin Bakarec i gospodin Marijan Rističević tako izražavaju, to je vaša stvar. Ja samo građanima želim da uputim jednu poruku, nemojte da slušate ove ljude, oni su toksičniji od koncentrovane sumporne kiseline, Rio Tinta i sve što izgovaraju je laž. Hvala lepo. Ovo što ste vi upravo uradili je direktna uvreda. Pritom niko od ovih ljudi koje ste pomenuli nije govorio sada. Tako da, razmislite malo koliko ima smisla da se na taj način ponaša i obraća. Ko je još hteo povredu poslovnika?
Dakle, reklamiram povredu poslovnika član 107 stav 2. Ja ne želim da o mom prethodniku ništa kažem, to ostavljam građanima Srbije, taj nivo je nešto što ja neću nikad prihvatiti i čovjek ima pravo na svoje izražavanje, ali ja u tome neću učestvovati. Ono što je meni jako važno jeste da vodimo ipak računa kada tako selektivno i kada tako grube optužbe upućujete, a da to može da ima konsekvencu i na moju porodicu, a da može da ima konsekvencu na moju bezbednost, onda bi zaista trebali malo da vodite računa o tome. Da li je se posredno ili neposredno obratio, zarad svega toga želim da kažem, ja sam rođen u Srbiji, ja sam Srbin i volim Srbiju. Hvala vam. Osim toga što ste sada rekli, niko vas nije ni pomenuo. Niko vas nije ni pomenuo. Dakle, niko. Kako stojimo sa prijavama za reč dalje? Da li je tu Đorđe Pavićević? Izvolite. Hvala, predsedavajući. Teško je prosto govoriti posle ovakvog vizionarskog govora u kome smo saznali da je kravama bolje u Srbiji od kako je Srpska napredna stranka na vlasti, ali prosto ja ću reći nekoliko stvari o vladi. Ovde smo na početku je rečeno da ćemo dobiti jednu ratnu vladu, znači u situaciji u kojoj smo trećeg svetskog rata, ali smo dobili jednu i bezidejnu vladu i jednu glomaznu vladu. Ja sam poslušao poslanike vladajuće većine da proverim kako je to u drugim državama ukoliko imate manju vladu, da li morate da imate baš onoliko državnih sekretara koliko oni pominju. U Nemačkoj, na primjer, ministarstvo unutrašnjih poslova ima 3 državna sekretara, za privredu i klimu ima 4 državna sekretara, imaju po 3 parlamentarna sekretara, ali to je nešto drugo, to služi za kontrolu vlade, a ne za ovo postavljanje, za postavljanje na različita mesta. Tako da to ubeđivanje prosto nije nešto što je uspelo, ali to da je velika vlada i jeste i najveća. Samo da vas podsjetim, vreme poslaničke grupe je isteklo, pa završite misao. Da, završite misao. I to smo proverili, najveće vlade u Srbiji do sada su bile druga vlada Mirka Marjanovića, vlada Mirka Cvetkovića i ova, pa vi izvedite zaključak sami. Hvala. Reč ima Uglješa Mrdić. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvaženi gospodine Orliću, uvažene kolege narodni poslanici, dragi građani Republike Srbije, kada deo opozicije nema nikakve argumente da napadne odličnu politiku predsednika Aleksandra Vučića i vlade Srbije, onda oni koriste jezik uvreda, jezik kleveta, jezik laži i jezik pretnji. Ali to dovoljno govori o njima, narod to zna, zato je narod dao podršku na izborima najboljoj politici za Srbiju, to je ona politika Aleksandra Vučića. Upravo ta politika u proteklih 10 godina vodi Srbiju sigurnim koracima u bolju budućnost, u bolju budućnost za sve njene građane. A to govore rezultati. To govore rezultati u svim oblastima. Dakle, nema oblasti koje se tiču ovih predloženih ministarstava, a da mi nemamo konkretne i ozbiljne rezultate, a u nekim oblastima i najbolje rezultate u savremenoj istoriji. Da li je to oblast finansija, da li je to oblast privrede, da li je to oblast zdravstva, da li je to oblast unutrašnjih poslova, to je borbe protiv kriminala i korupcije, da li ulaganje u našu vojsku, prosvetu, infrastrukturu ili saobraćaj, Srbija napreduje. Do 2012. godine, pošto je ovde juče i danas dosta ste govorilo o reči korupcija, ja bih samo podsjetio da je do 2012. godine, dok je bivši režim bio na vlasti, korupcija bila jedna od najvećih pošasti savremenog srpskog društva. Ona je upravljala i harala Srbijom. Nije bilo institucije da nije bilo koruptivnih radnji. Ali na sreću, taj put korupcije i kriminala je presečen 2012. godine. Ali da se vratimo na rezultate. Preduslov za formiranje vlade
je da mi usvojimo predloženi zakon o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima. I meni je jako drago što imamo i nova ministarstva. Zato što Srbija i ovim predlogom ministarstava jasno pokazuje da nam je potrebno i ministarstvo za javno ulaganje. Da, i posebno ministarstvo za omladinu i turizam. I ministarstvo sporta gde imamo ozbiljne rezultate da bude izdvojeno od omladine. I dobro je što je razdvojena nauka od prosvete. I dobro je što ćemo posebno imati ministarstvo za unutrašnju i spoljnu trgovinu. Da ne citiram sada moje kolege iz poslaničke grupe Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, koji su sve to detaljno i taksativno naveli zbog čega je to dobro. I kako vi iz dela opozicije odgovarate? Odgovarate isto onako kao što poručuju i pojedini centri moći koji svakodnevno napadaju Aleksandra Vučića i njegovu porodicu i vladu Srbije i sve predsjednikove saradnike. A zašto? Zato što vam je cilj da srušite Vučića da bi srušili Srbiju. Vi napadate Vučića da bi urušili Srbiju, da bi učinili uslugu i pojedinim centrima moći i pojedinim tajkunima i pojedinim kriminalnim organizacijama i pojedinim stranim službenicima i njihovim saradnicima ovde u Srbiji i sve to zajedno sa pojedinim opozicionim medijima i pojedinim opozicionim liderima. Svi zajedno imate jedan zadatak, da srušite Vučića da bi oslabili Srbiju. Isto radite što radi Albin Kurti. Evo sada smo svedoci i današnje Kurtijeve nervoze, koji opet napada Aleksandra Vučića, jer mu smeta Vučićevo zalaganje za zajednicu srpskih opština, jer mu smeta Vučićeva politika mira i stabilnosti. Svakom čoveku, dobronamernom, koji želi dobro Srbiji, ili čoveku i političaru u regionu, koji želi mir i stabilnost na Balkanu, treba da podrži i pohvali onu politiku koja je najbolja za Balkan. A najbolja politika za Balkan je jedna jedina moguća. To je politika mira i stabilnosti. To je ta politika Aleksandra Vučića. Ali vi iz dela opozicije nemate ni jedan argument da to osporite. I onda vređate moje kolege narodne poslanike, vređate ono što ste rekli, vređate predsjednika, izmišljate razne stvari. A ja sada kad bi govorio o aferama bivšeg režima do 2012. godine, govorio bi satima na koji način ste vi glasali, kako ste iz Samora glasali za pojedine zakone, koje su bile korupcionaške afere, kako ste radili sa privatizacijama. Na kraju krajeva možemo da govorimo i tome i kako su radile DOS-ove vlade. I pojedinačno svako ministarstvo, kako ste urušavali i poljoprivredu i privredu. Kako ste urušavali i trgovinu i energetiku i rudarstvo. Pa nije bilo oblasti koju bivši režim nije urušavao do 2012. godine. Ali na sreću građana Srbije to je prošlost. I na kraju želim da kažem, pošto je bilo reči i o Srbima u regionu, da Srbi i u Beogradu, i u Vojvodini, i u južnoj srpskoj pokrajini na Kosovu i Metohiji, i na istoku, i na jugu, i na zapadu Srbije, i sve druge nacije, i naši dragi Bošnjaci, i naši dragi Mađari, i sve druge nacije koji žive u Srbiji, u većini, skoro svi podržavaju politiku mira i stabilnosti, politiku Aleksandra Vučića. Isto tako, naš narod koji živi u Republici Srpskoj, u Crnoj Gori, u Severnoj Makedoniji i u ostalim delovima regiona je zahvalan ovoj politici mira i stabilnosti koju vodi Aleksandar Vučić. I zato, kao narodni poslanik Srpske napredne stranke i poslaničke grupe Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, ne samo da ću podržati ovaj predlog zakona koji je preduslov za formiranje vlade Srbije, nego podržat ću i vladu Republike Srbije zato što će vlada Republike Srbije nastaviti da vodi politiku u interesu građana Srbije, a najbolja politika za građane Srbije je politika Aleksandra Vučića. Hvala i živela Srbija! Hvala vam. Vi znate da nemate više vremena poslaničke grupe, znate? Pošto ste se prijavili, da vas podsjetim. Dobro. Milija Miletić. Zahvaljujem se, predsjedniče.
dr. Orliću, uvaženi kolege poslanici, građani Srbije, ja sam Milija Miletić i dolazim iz Svrljiga. To je najlepša opština u Srbiji koja se nalazi pored grada Niša, a to je najlepši grad u Srbiji. Inače sam u Skupštini izabran sa liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, i predstavlja u Skupštini Ujedinjenu seljačku stranku. Ja sam i do sada uvek govorio o problema svih naših krajeva, naših ljudi koji žive na selu od sela, problema naših opština jugoistoka Srbije, brdsko-planinskih područja. Evo sada i danas govorimo o ovom zakonu o ministarstvima, gde ću ja kao poslanik i predsednik Ujedinjene seljačke stranke podržati predlog zakona, baš zbog toga što u okviru kontinuiteta vlade koju vodi naša premijerka Ana Brnabić, očekujem da ćemo one stvari koje nisu završene prethodnih godina, da ćemo to sada nastaviti da radimo i da to završimo. Unazad nekoliko dana, tačnije 15. oktobra, bio je Svetski dan žena sa sela. Mi smo to obeležili u Svrljigu, zato što želimo staviti akcenat na naše žene koje žive na selu, da njima damo poseban akcenat, da se njima obezbede veća sredstva i da u okviru toga te naše žene na selu mogu da žive bolje, da imaju iste uslova ili slične uslove kao naše žene koje žive u gradu. Tamo je bio predstavnik ministarstva gospodin Krkobabić, predstavnica našeg predstavnika Srbije doktorka Verica Lazić, gde smo mi na tom skupu rekli određene stvari koje su bitne za svaku onu ženu koja živi u sedamskom području, koja živi u Svrljigu, Beloj Palanci, Gačinom Hanu, koja živi u tim rubnim područjima, ali koja kao stup porodice, stup kuće, ona čuva našu Srbiju. Tim ženama očekujem da ćemo u novoj vladi imati mogućnost da damo veću pažnju kroz finansijsku pomoć. To je vrlo bitno. Jedna od bitnih stvari jeste i ta naša, i u našim selima, tim rubnim područjima, moramo staviti akcent na našu decu koja žive u seoskim područjima. Ta naša deca koja se rode i koja žive u seoskim područjima, verujte mi, njima nije isti život kao što žive deca u gradu. Ja želim da kroz program vlade, kroz novu vladu koja će biti izglasana, očekujem narednih dana, da ćemo imati mogućnost i to, da toj našoj deci obezbedimo bolje uslove života, da tamo mogu da imaju isto ono, da rade isto ono kao što rade deca u gradu. Jeste, lepo je kada se živi na selu, kada neko dođe iz grada pa tamo bude nekoliko dana, vidi da je lepa priroda, zdrava hrana, sve je lepo, ali ja kažem nekim koji žele da prihvate određene funkcije, da li su to ministarske, neke druge funkcije, da pođu sa mnom, da budu sa mnom 10-15 dana, da osete probleme kako se na selu živi, da vidi taj koji će možda voditi neko ministarstvo i oseti taj problem, sigurno će biti drugačije gledati kada oseti na svojoj koži i drugačije će biti ako to vidi na televiziji ili na daljinski, tako se kaže u mom kraju. Jedna od bitnih stvari jeste da se stavi normalno, to će naša vlada, buduća vlada, imati obzira. Nastavak izgradnje jugoistoka Srbije, urađeno je dosta. Malo pre sam čuo nekog kolegu koji je govorio da ne postoji ni jedna stranka ovde u Skupštini da nije sedište u Beogradu. Jeste, Ujedinjena seljačka stranka sedište u Svrljigu. Jeste opština mala sredina, mi smo nerazvijena, demografski jedna od najugroženijih opština, ali pokušavamo da zajedno sa vladom Republike Srbije neke stvari rešavamo. Evo tu je sada novo ministarstvo kancelarije, gde je bila ranije kancelarija za ulaganje, sada će biti ministarstvo za javno ulaganje. Očekujem da će to ministarstvo biti još agilnije kroz programe, kroz angažovanje, obilazak svih naših potrebnih problema rešavamo na najbolji način. Moje opšte, dakle ja dolazim, recimo nema sportsku halu, ja to želim da rešimo, to smo unazad 7-8 godina odradili nešto samo iz budžeta, trebali smo sa kancelarijom za ulaganje da uradimo, da završimo, ali to ćemo sigurno sad uraditi sa ministarstvom za javno ulaganje. Očekujem da će to biti rešeno ne samo kod mene u mojoj Svrljigu, nego će to biti rešavanje problema i u drugim lokalnim samoupravama. Ja imam poverenje
i veliko poverenje imam u predsednika Srbije Aleksandra Vučića, kojem dajem maksimalnu podršku, s tim što nova vlada koja će imati 25 ministarstava, ta vlada će biti u mnogo težoj situaciji nego što je bila do sada. Jeste situacija, imali smo 2020. 2021. imali smo koronu, ali sada globalna situacija u svetu je veoma teška, prema tome moramo biti složni i u prvom planu za sve nas jeste mir i stabilnost. Stabilnost mora početi iznutra, mir moramo imati iznutra. Određene stvari koje ovde govorimo, to su stvari koje svi znamo. Znamo šta treba da se uradi, ali situacija je takva da puno stvari ne možemo završiti zbog situacije koja se kao je slična u celom svetu. Ja sam kao čovek verujem da će to biti urađeno, maksimalno angažovanje za jugoistok Srbije, Niški aerodrom nastavit će sa izgradnjom, da ima veliki broj putnika, autoput se završava, završen je autoput prema Merdaru, tamo samo se radi punim intenzitetom, železnica se završava, sada velika pažnja stavlja se na Negotin, na taj deo železnice, gde je Luka Prahovo, gde će biti veliko ulaganja, gde ima potrebe da železnička pruga bude izgrađena od Niša preko Svrljiga, taj deo je završen. Sada se nastavlja sa izgradnjom rekonstrukcije te pruge od Knjaževca, Zaječara, Bora, Majdanpeka i normalno tamo prema Negotinu. Ono što je bitno za sve nas jeste Ministarstvo poljoprivrede. U tom ministarstvu očekujem da će imati veću pažnju da se one subvencije koje nisu isplaćene, da sve to bude isplaćeno na vreme. Je situacija kada govorim ovde, svi znamo kako je našem seljaku, svi vidimo da nema mleka u rafovima, da nema određenih proizvoda, a verujete mi, ljudi, siguran sam to, jeste da što se IT tehnologija, to je velika šansa, puni budžet Republike Srbije, upošljava ljude, ali verujete mi, od toga to ne proizvodi ni mleko, ni sir, ni kajmak, ni meso, ni krompir, sve se to proizvodi kod nas u našim selima, u našim gazdinstvima. Još jednom, uvaženi kolege poslanici, još jednom da vas pozivam sve da podržimo predlog zakona, da se to prihvati i normalno da se formira vlada koja će raditi u interes svakog građanina, pa bez obzira da li on živi u Svrljigu, da li živi u Gadžinom Hanu, da li živi u bilo kom delu Srbije. Hvala još jednom. Hvala. Reč ima Ivana Parlić. Prijavite se samo. Pokušajte da... Dobro, sad je u redu. Poštovane kolege, juče sam slušala detaljno i danas sve vas o tome što ste govorili i moram da kažem da se slažem sa kolegama koji su ukazali na neke elemente ovog predloga zakona koji ukazuju na neukost i na neznanje od terminoloških do suštinskih promašaja, ali ja moram da vam skrenem pažnju i na lošu nameru za koju osnovano sumnjam da ovde postoji. I krenut ću najpre od predloga da se u jedno ministarstvo spoji omladina, ili kako je kolega Lutovac ispravno rekao, da bi trebalo da koristimo termin mladi, i turizam. Ja samo ne znam kako ste došli na ideju da spojite to dvoje. To pokazuje jednu potpunu nebrigu ove vlasti za mlade u Srbiji, i to za mlade kojih je sve manje u Srbiji. Ali moram da vam skrenem pažnju na to da mislim da to uopšte nije u neskladu sa politikom koju vodi Srpska napredna stranka i sa agendom koju sprovodi Zorana Mihajlović, Ana Brnabić, Irena Vujović, Aleksandar Vučić i tako dalje, i svi oni za koje slobodno mogu da kažem da su lobisti stranih kompanija, lobisti novih kolonizatora, lobisti novih predatora na resurse Republike Srbije. U skladu sa njihovom agendom jeste da
da ima što, da što manje mladih ljudi ostane u Srbiji, jer ukoliko ima dosta mladih ljudi u Srbiji, oni će se buniti, oni će pružiti otpor, oni će se boriti da zaštite zemlju. Ukoliko se nastavi ovaj trend opšte potpune depopulizacije, nestanka mladih, odlaska mladih iz Srbije, Srbija će se vrlo lako pretvoriti u rudarsku koloniju i mi smo na korak od toga da budemo. Za vreme Srpske napredne stranke iz Srbije je otišlo 600.000 ljudi, to su pre svega mladi ljudi. Nisam primetila da bilo koje drugo ministarstvo reaguje na antikulturnu politiku, politiku agresije koja dolazi sa medija, koja utiče na sve ljude u Srbiji, ali pre svega na mlade ljude u Srbiji koji neće to više da gledaju, neće da učestvuju u tome. To što ih podmićujete sa 5.000 ili sa 100 eura pred izbore ne može da ih zadrži da ostanu u Srbiji. Mislim da je to potpuno, odlazak mladih iz Srbije potpuno u skladu sa agendom koju sprovodi ova vlast. Znači, to je lažna briga za mlade. Slušala sam i šta govori mladi kolega Krkobabić juče, koji dolazi iz, pretpostavljam da će ponovo biti njegov resor Ministarstvo za brigu o selu. Osnovano sumnjam da je u pitanju lažna briga o selu. On se ni jedan put, niti njegovo ministarstvo, nije oglasilo na činjenicu da će nestati mnoga sela, 19 sela u dolini Jadra, da će nestati preko 40 sela u širom Srbije gde ova vlast planira rudnike. Nijedan put nisam čula da se bavi time i zaista sumnjam da je Ministarstvo za brigu selu... Isteklo stvari... vreme poslaničke grupe i onaj dodatak, gospođe Kovač, završite misao. Nije isteklo vreme. Imamo 4 minuta. Imali ste 2 i 30, nešto plus sekundi, plus onih 40, 3 i 10, ali završite. Samo završite, sve u redu. Pa pitajte koleginicu, ali treba da nam ostane vreme. Znači, ne može tako. Htela sam da skrenem pažnju javnosti na tome da sam slušala i gospodina Palmu kad je juče govorio da takođe voli građane Srbije, mlade Srbije i tako dalje, ali Ministarstvo za zaštitu životne sredine nije nijedan put reagovalo na činjenicu da je upravo gospodin Palma jedan od najvećih trgovaca lignitom čiju prodaju domaćinstvima treba podhitno zabraniti. To je jedan od razloga što je Srbija prva po smrtnosti od zagađenja u Srbiji. 12.200 ljudi umire svake godine od posledica otrovanog vazduha. Mislite to? Reč ima Milenko Jovanov. Malo je mučno uopšte ulaziti u polemiku sada kada je na medijima izašla vest da je Ivan Todosijević osuđen od suda u Prištini na godinu dana zatvora zato što je rekao da je Račak izmišljen, montiran i da je bio uzrok svega onoga što je bio. Prištinske vlasti su to ocenile kao verovatno udare na temelj. To niti država, niti državnost, na temelj svoje kvazi tvorevine i jednog konstrukta koji oni zovu Republika Kosova, i zbog toga je taj čovjek, zbog verbalnog delikta, dakle, kao u najgorim, najcrnjim vremenima Envera Hodže, osuđen prvostepeno. Ja se nadam da će biti pameti da bar u drugom stepenu nekako taj čovjek bude oslobođen i da se pravo na slobodnu reč poštuje i u toj nakazi i nakaznoj tvorevini i u režimu onoga koga su hvalili neki političari u Srbiji, Aljbina Kurtija. Što se tiče izlaganja koje smo malo čas čuli, ja sam zadovoljan onim što sam čuo, budući da ovog puta nikome iz poslaničke grupe nije rečeno, citiram, mrzim vas, mrzim vas, mrzim vas, kraj citata, da nikome iz poslaničke grupe nije rečeno da će biti juren motkama, da nije ponovljeno ono što smo juče ovde čuli, da ćemo biti jureni po ulicama. Ja samo ne znam kad gospođa planira da nas juri, da se dogovorimo pa da obujemo patike, jer smo mnogo uplašeni pa ćemo daleko da bežimo. A nismo ni ovog puta nazvani Hitlerovim sledbenicima kao što se desilo, i to ponovljeno nekoliko puta na konkretno pitanje. To ste rekli da, to ste rekli da, to ste rekli da. Ono što je Hitler radio, to sada vi radite. Tako da ovo što smo sada čuli jeste bilo nebulozno, ali bar nije bilo ovog svega što smo
do sada imali prilike da čujemo, pa smo valjda doživjeli nekakav napredak, ali je važno da predstavnici stranke Vuka Jeremića Srbiju doživljavaju kao Hitlerovu Nemačku, a ja očekujem da ako je to stvarno tako, ovde bude jedan pokret otpora, da odete u šumu, da se tamo borite za slobodu, imate i Mišel iz pokreta otpora koja će da vam prenosi poruke i da to bude jedna prava onako organizacija koja će Srbiji da donese slobodu potomaka Pozderaca i Murat Age Pozderca i ostalih iz te familije. Tako da, u svakom slučaju, sadržina sama je takva da je ne vredi komentarisati, ali zbog ovog razloga koje sam već naveo, veoma sam zadovoljan izlaganjem. Pravo na repliku, Stefan Krkobabić. Hvala. Zahvaljujem predsjedniče, uvaženi potpredsjednici. Samo jedna stvar, znam da imam dva minuta, da ljudima bude potpuno jasno. Ja mislim da je pomenuto da neka ministarstva postoje 10 godina, neko je pričao da ministarstvo za brigu o selu postoji 10 godina, ne postoji. Da smo čekali da se neki sete ministarstva za brigu o selu, ne bi se setili nikad. Uvaženi građani Srbije koji danas ovo gledate, predlog da se to ministarstvo formira dao je Aleksandar Vučić i njegova jedina briga za sela Srbije. Ovi pre toga su pričali, ali nisu imali ništa nameru da urade. A ko će da bude ministar, pa to je na mandatarki i to ćemo videti u narednom periodu. Hvala. Pravo na repliku, isto. Izvolite. Pa, već smo ovih dana navikli da slušamo priče trla baba lan, da joj prođe dan, znači neke floskule i prazne priče koje su neutemeljene. Malo čas smo imali priliku da čujemo koleginicu koja kaže da, jel te, Dragan Marković Palma navodno vodi računa o poljoprivredi i o mladima, a ne vodi računa, a ne kaže da je najveći trgovac lignitom. Prvo, da krenemo od ovog poslednjega, to je da je Dragan Marković Palma niti firma koju on više i ne vodi, ali prosto nije ni najveći, ni daleko je, nije ni među 50 najvećih trgovaca ugljem, ni među 100 najvećih trgovaca ugljem u Srbiji. Tako da je to priča koja je ne stoji, prazna priča i može da se proveri, lako je proverljiva. Ali ono što se je nas posebno ovde iziritiralo jeste to da se spočitava Draganu Markoviću Palmi briga o poljoprivredi. I to je prosto nešto što ili koleginica ne poznaje činjenično stanje ili ne zna da naša sela u Jagodini ne postoji ni jedno od 52 sela, ne postoji ni jedan jedini sokak u selima koji nije asfaltiran. Ne postoji ni jedno selo da nema sportski teren. Ne postoji ni jedno selo da nema dom kulture. Ne postoji ni jedno selo gde su atarski putevi nasipani kamenom i gde možete Mercedesom otići do njive, a ne traktor. U prethodnom periodu, prethodne 2 godine, oko 4000 poljoprivrednika je vođeno na različite destinacije, od sajmova poljoprivrede u Parizu i Minhenu, pa nadalje. Da ne pričamo o tome da je grad Jagodina kupio nekoliko stotina grla steonih junica kvalitetne sorte i poklonio poljoprivrednim proizvođačima. I znači šta, dva minuta samo, gospodine Stočić. Lako je pričati, a pokažite vi vaša dela. Hvala. Hvala. Reč ima Ana Oreg. Izvolite. Aha. Ali, Ivana, da počnem da pričam. Poštovani predsedavajući, poštovane koleginice i kolege, na ovu vladu se čeka jako dugo i najavljena je kao vlada koja će da se uhvati u koštac sa krizom. Izmenama u ovom zakonu o ministarstvima vidimo da ono što se menjalo je da se na prethodna ministarstva dodaju u naredna 4.
i pošteno je reći građanima da će to poreske obveznike dodatno i koštati. Shodno tome, legitimno je pitanje kakva se to tačno kriza rešava, ekonomska ili kriza apetita Srpske napredne stranke i njenih koalicijonih partnera. Neka su ministarstva veštački podeljena, neka su ipak i uprkos tome što su potpuno neefikasna, opstala. Ja ću kao neko ko dolazi iz Vojvodine, takozvane žitnice Balkana u propadanju, da se osvrnem na jedno od tih ministarstava, a to je upravo Ministarstvo za brigu o selu, o čemu smo malo pre razgovarali. Nadležnost tog ministarstva je, citiram, sagledavanje položaja sela i seoskog života, kao i negovanje tradicije i tradicionalnog načina života na selu. Pa ja ću sad svima da nam postavim pitanje. Kako je negovanje tradicionalnog načina života na selu postalo bitnije od toga kako će ljudi da nam prežive na selu? Nama se sela prazne, zato što oni koji se ne odsele u inostranstvo, pomoću centralizacije se odsele ili u Beograd, ili u Niš, ili u Novi Sad. Mi smo kroz ovo ministarstvo i sad ovaj izveštaj vlade platili 650 seoskih kuća i okućnica za one koji hoće da se vrate na selo. Izdvojili smo pare za prenamenu 10 starih domova kulture, zaključili ugovore sa 18 jedinica lokalnih samouprava za poboljšanje prevoza. I u to smo uložili nešto malo više od 10 miliona eura. To su naši rezultati, to je u redu. Istovremeno, Hrvatska je u sklopu sedmogodišnjeg plana od Evropske unije dobila više od 25 milijardi evra za regionalni razvoj. 25 milijardi evra, malo li je? Nama ne treba ministarstvo za brigu o selu. Nama treba ministarstvo koje će da brine o ravnomernom regionalnom razvoju Srbije. Nama trebaju investicije od kojeg će građani Srbije pošteno da zaradi, ali ne one investicije koje će centralna vlast da im nametne, koje će da budu proglašeni projektima od nacionalnog značaja i imati neke skrivene ugovore poput Ling Longa u Zrenjaninu, kojim se ustupilo, njima se poklonilo 97 hektara zemljišta bez nadoknade, znači poklonjeno je, i koje nosi ogromne ekološke rizike. Ja inače mislim da kad ta fabrika počne sa radom, građani Zrenjanina će postati svetski fenomen. Pokazaće kako je moguće živjeti i bez vode i bez vazduha. Pa valjda ti građani Zrenjanina najbolje znaju da li im ta fabrika treba ili im ne treba. I to je suština decentralizacije. Decentralizacija je ključ regionalnog razvoja. Mi do nje ne dolazimo, jer živimo u sistemu gde vlada jedan čovek, a svi ostali imamo jedno građansko pravo, a to je pravo da slušamo. Dobar primer štetne centralizacije je i primjera na Vojvodini. Vojvodina koja je po ustavu, znači autonomni region, nema svoje izvorne prihode. Zašto? Zato što zakon o finansiranju, i to kaže naš pokrajinski predsednik vlade, nije nikad donet zato što nije nikad bio prioritet da dođe na dnevni red u ovom domu. Inače, verujem da ne postoji čuvena struja, dve struje Srpske napredne stranke u Novom Sadu, građane ne bi ni znali kako nam se zapravo zove pokrajinski premijer. Znate, mi u Vojvodini, neki bi rekli Severnoj Srbiji, živimo kao Indijanci u Severnoj Americi, u rezervatima tik nakon što su proterani. Svesni smo da tako žive i ljudi u Šumadiji dok motaju kablove, svesni smo da tako živi i građani u Boru i u Majdanpeku koji će uskoro da se isele iz svojih domova da bi se otvarala nova rudarska okna. Umesto živih ljudi, mi postajemo brojke. Mi smo statistički dokaz napretka ove zemlje i rasta BDP-a, a činjenica je da nas je sve manje i da smo sve siromašniji. Ova vlada će očigledno nastaviti sa takvom praksom na vrlo ograničeno vreme. A mi ćemo sa druge strane da ponudimo neku našu viziju jednog humanijeg, slobodnijeg i bolje uređenog društva koja je po nama izuzetno bitna za napredak Srbije. Hvala vam na pažnji. Nije mi žao što sam ti dao vreme, super si bila. Milenko Jovanov. Iskreno rečeno, prvo moram da vam se izvinim, budući da smo vrlo malo toga čuli, jer mikrofon izgleda bio daleko, a vi ste tiho govorili, pa... Jedan... Boro, to je samo 10% struje koje postoje u tvojoj glavi.
Tako da... Evo vidim i tikove, se dobio. Koncentriši se, u redu je. Samo lagano, nemoj se nerviraš, sve u redu. Evo vidi, šta ti je? Nije valjda opet nalepnica, nije. U svakom slučaju, teza koja se često čuje, već je nekoliko puta danas ponovljena, kako se sela prazne, pa hajde da napunimo sela, hajde da se preselimo svi na sela. Zašto nećemo? Jel nam neko brani? Postojao program ministarstva koji se odnosio na kupovinu seoskih kuća za mlade bračne parove, tako da, kako bih vam rekao, svako je mogao da izabere da živi na selu. Sami smo izabrali da živimo u gradovima, velikim, manjim, srednjim, kakvim god, tako da u tom smislu zaista mislim da je blago rečeno licemerno da sada nekoga ubeđujemo da je dobro i super mu je da živi na selu i treba da se trudimo da što više ljudi ostane na selu, a da smo mi istovremeno otišli da živimo u gradu. Dakle, ako nam se živi na selu, možemo sutra svi da odemo na selu. A da se sela prazne, a od kad to datira? Od kad je Srpska napredna stranka na vlasti ili to malo duže traje? Hajde da se vratimo malo više u prošlost. Da li smo mi imali ovde režim koji je smatrao da je poljoprivrednik neprijatelj režima? Pa jesmo. Zašto? Pa zato što seljak po definiciji njihovoj nikad ne može da bude proletar. Jer svaki seljak ima nešto, a to nešto je previše da bi se bio proletar, jer proletari su bila ključna i temeljna snaga tog režima. A onda smo poljoprivrednicima na selima oduzimali, upravo u toj Vojvodini o kojoj pričate, oduzimali zemljište i gurali ih u fabrike, da bi se pravili kombinati i sve ostalo kako je bilo. Jel mislite da je to imalo nekih posledica? Mislite da je to prošlo tek tako? Pa naravno da je bilo posledica. Depopulacija je zahvatila ne Srbiju, nego čitavu Evropu. Jel to činjenica ili nije činjenica? Koja zemlja osim Albanije ima prirodni priraštaj u plusu? U nekom... Molim? Nema ni Albanije. Ali to ne mogu da shvatim samo. Zašto imamo potrebu da ono što vidimo da je trend kontinenta na kome živim? Dakle, pripisujemo samo zemlju u kojoj živim. Dakle, to je samo ono što je sporno. Trudili smo se i pokušavali smo, pokušavamo i borit ćemo se za ravnomeran regionalni razvoj. Jer ne renovira se bolnica u Kikindi od temelja do krova i svaka prostorija od poda do plafona da bi ljudi odande odlazili, nego da bi ljudi tu ostali da žive. Ne dovodi se fabrika u Vladičin Han da bi ljudi odande odlazili, nego da bi imali gde da rade. Ne dovodi se fabrika u Krupanj da ljudi odlaze, nego da imaju gde da rade. I tako dalje, mogu da nabrajem manja mesta po Srbiji do ujutru gde se sve radilo. Nije tema beogradizacija ni novosadizacija, nego da pokušamo da omogućimo i ljudima koji žive u unutrašnjosti Srbije da žive bolje. I to je opet plan 2025 i to takođe možete da pogledate. Što se tiče pokrajinske vlade, završili smo sve ono što su ovi pre nas lagali da su radili. Lagali da su završili Kamenicu 2, tri puta je otvarali, na kraju su morali vrata da razvaljaju jer su zbog otvaranja postavljali drvenariju unutrašnju, a onda morali da donose mašine koje nisu mogle da uđu. To su bili njihovi poduhvati. A mi smo završili tu Kamenicu 2, radimo bolnice i u Kikindi, i u Zrenjaninu, u drugim gradovima, kupljena oprema, kupljeni ovi aparati za angiosale, eto vam znači samo u zdravstvu, u infrastrukturi, u poljoprivredi, u čemu god hoćete, sadašnja pokrajinska vlada je nedostižni ideal za pokrajinske vlade koje su bile pre nje. Nedostižni ideal. Nismo formirali lažnu Tesla banku u Zagrebu, nismo, pa je opljačkali, nismo formirali razvojnu banku Vojvodine, pa je opljačkali, niko nije pljačkao sa Borovicom na bulevaru Evrope, pa trčao da se prijavi da prekršajno odgovara, niko to nije radio. Takvi stvari nije bilo. Ali je bilo to, i sada vam je to,
da je pokrajinski budžet došao do 100 milijardi, a zatekli smo ga na nešto preko 40. E, tako vam je privredna aktivnost u Vojvodini, tako vam je zaposlenost u Vojvodini, tako vam je u Vojvodini sve, a to, kažem vam, kroz pokrajinski budžet najbolje možete da vidite, odnosno kroz iznos pokrajinskog budžeta. Tako da, u svakom slučaju, što se frakcija i struja tiče u Srpskoj naprednoj stranci, hvala vam što brinete, dobro smo, što i vama želimo, ali brinite vi o vašim frakcijama, mislim da je to, da bi bilo mnogo blagotvornije za vas da se pozabavite sobom, i da pokušate da svoje probleme rešavate. A za naše probleme ne brinite, mi ćemo ih rešavati onako kako smo ih uvek rešavali. Dakle, molim? Pa zato što mogu da pretpostavim ko tako inteligentno može da dobaci. To nikom drugom ne bi palo na pamet. Pošto je dobacio da je bilo u Ritopeku. Čovek koji je bio deo režima koji je Darku Šariću dao Vojvodinu na dlanu. Koji je Darku Šariću poklanjao poljoprivredne kombinate. S kim ste se vozili helikopterima sa Darkom Šarićem po Vojvodini? Obilazili zemljišta, obilazili kombinate. Najveći investitori u Vojvodini su bili crnogorski mafijaši u vreme vašeg režima. I vi da pričate o Ritopeku. Jeste i vi rešili da postanete deo političke podrške odbrani Veljka Belivuka. Inače je ovaj njegov pomoćnik, valjda vam je to neki zamenik, šef, kako ga već doživljavate, danas svedočio i ponovo rekao za Svetu Vujačića da mu je deda, da ga je vodio po Goti klubu i ne znam nijak gde. Ili to verujete? I da mu je bio na svadbi 81. godine, iako je rođen 89. godine. I to verujete. Ali dobro, neko veruje u Deda Mraza. Šta da radimo? U svakom slučaju, da se vratimo na ono što jeste bila tema, dakle, niko nam ne brani da živimo na selu, niko nam ne brani da se bavimo poljoprivredom, niko nam ne brani da svojim primerom pokažemo da verujemo ono u što govorimo. Ali živeti u gradu, a pričati o tome kako je divno živeti na selu i kako je jako važno da svi na selu živimo, malo je licemerno. Hvala. Marinika Tepić, povreda Poslovnika. Poštovani predsjedniče Narodne skupštine, smatram da ste prekršili član 107 stav 1 zato što ste morali opomenuti prethodnog govornika da je prekršio dostojanstvo Narodne skupštine time što je ovde iznosio ne samo neistine, već i lažne, krivotvorene i krivične teške optužbe na račun opozicije, a vi takođe i lično, a i svi koji ovde sede u sali znaju da to nije tačno. Trebalo je prethodnog govornika da upozorite i prekinete ga kada je pominjao Ritopek na način da imputira saradnju opoziciji, jer vi dobro znate i morali ste reagovati da je funkcioner Srpske napredne stranke rekao i pitao se ko je omogućio iz vlasti da se asfaltira put do kuće u Ritopeku, Belivukovo klana. Ne mi iz opozicije, to je mogao samo neko iz vlasti. I vi morate na to da reagujete. Apsolutno morate na to da reagujete i da prekinete više ovu tiradu koja traje od juče, da se Belivukov klan prepisuje nekome, bilo kome ili svakome iz opozicije, a znamo čije je čedo, znamo kako se razvijao, znamo kako se štitio i znamo kako je na kraju moralo da dođe do hapšenja. Moralo, nevoljno, a ne voljno. Ja vas molim da ne dozvolite više da se ovakve stvari dešavaju, to nema nikakvog smisla. Dajte da pričamo argumentima. Ovo su činjenice koje su izrečene i vi ste sigurno informisan čovek i znate, ponovit ću, da je vaš funkcioner Srpske napredne stranke, predsednik opštine, rekao da je neko iz vlasti omogućio Veljku Belivuku da asfaltira put do klanice kuće u Ritopeku, ne mi iz opozicije. Pa nemojte onda da dozvolite da se ovakve stvari dalje šire. Hvala vam. Znači, s obzirom da ste ovo iskoristili za repliku, u formi pitanja meni. Što se tiče reagovanja na ono što ste izgovarali vi koji sedite u tim klupama, ne znam vi lično da li ste bili na sednici juče i danas, da čujete
kako iz tih klupa samo su ode krenule u slavu Veljka Belivuka, koji je proglašen praktično za simbol istine, časti, poštenja, svega najlepšeg i najboljeg. I onda kad čujete da se neko sa tim ne slaže, nego naprotiv, misli da je to jako loše, da je to užasno, onda morate da prihvatite da postoji takva vrsta reakcija. Morate da prihvatite da postoji takva vrsta reakcije. Ne misle svi kao vi da je to divan čovek, da je sve što izgovori zlata vredno i tako dalje. A ovo drugo što ste pričali, ja ne znam da ste vi to čuli. Na ovoj sednici niste sigurno. U svakom slučaju, na dobacivanje iz ovih klupa reagovao je i Milenko Jovanov. Da nisu vikali ovde iz prvog reda u kom sedite i vi, vikali, tako je, to sam čuo, i nisam vam delio opomene, kao što ste primetili, niko nije trpeo meru zbog toga što se ponaša na taj način. A vičete sve vreme. Vičete i galamite sve vreme. Čak sam čuo da ste umeđu vremenu tokom dana, dok sam imao susret sa predsednicom Crne Gore, Skupštine Crne Gore, i vikali i muziku puštali. Pa opet niste dobili nikakve opomene na taj način. I sada kažete šta? Da neko nema pravo da reaguje na takvo ponašanje? Ne, može da reaguje. Dakle, ne smatram da sam prekršio bilo šta. Ako me pitate za informisanost, da, znam. Znam ko je kompletan Belivukov klan poslao iza rešetaka gde se danas nalaze, to znam, to zna cela Srbija, i kome oni upućuju pretnje, koje posle vi ne samo da podržavate, nego i prenosite u Narodnoj skupštini. Dakle, informisan, pitali ste da li jesam, jesam. I to znaju svi u ovoj zemlji. Da li vi hoćete da se mi izjasnim? Hoćemo, izjasnit ćemo se. Ko se još javio za povredu poslovnika? Vi niste, niko više nije, onda ćemo da vodimo računa o prijavljenima za reč. Dakle, gospodine Veselinoviću, vi ste onda sledeći, možete dobiti reč, izvolite. Poštovani narodni poslanici, dragi građani Srbije, ono što bih hteo, čisto radi informacije koju bi trebalo da ima poslanička većina, jeste da se predsednik njihove stranke sutra ili ovih dana sastaje sa Escobarom. Čisto oko prebacivanja toga da opozicija ima neku saradnju iza vas sa nekim sa zapada. S druge strane, voleo bih u ove 3,5 minute da kažem radi građana Srbije o čemu mi ova dva dana pričamo. Ovde je na dnevnom redu zakon o izmeni zakona o ministarstvima i, dragi građani Srbije, Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima je u ovo teško vreme, kataklizmično vreme pred Treći svetski rat ili za vreme Trećeg svetskog rata, kada građani Srbije, kada vi, dragi građani, sastavljate kraj sa krajem, umesto 21 ministarstva planirala da formira 25 ministarstava, 4 nove fotelje. To je 28 ministara zajedno sa predsednikom vlade kada vlada ta bude formirana, pošto su dva ministra bez portfelja. Kada je neko pre onog tamo prvog, odnosno drugog rata, gradio ovu zgradu, postojao je neki arhitekta, rekao je, recite nam koliko će ovde biti najviše moguće ministara. I verovatno neko rekao, pa evo, 20 maksimalno. I on je isprojektovao mesta za 20 stolica. Pa gde ćete vi, ljudi, sedeti? Pitaju vas građani Srbije, da li ste vi normalni? Da li ste vi normalni? Zašto trošite sredstva građana Srbije iz poreza, uvedite računa, iz akciza, iz raznih drugih nameta, umesto da ih upotrebite, samo povedite računa, to se može da se kaže na pristojan način, za lečenje bolesnih građana, da ih upotrebite, da okrečite neku školu? Zašto pare bacate za ministarske fotelje, za vozače, za rotaciona svetla?
za blinkere, kako ih volite da zovete i kako ih često koristite. Pa vi ćete se između sebe sudarati po gradu. Kada 28 vozača sedne u vozila sa blinkerima, zamislite pometnju u Beogradu. Pa šta radite, ljudi, pitaju vas građani Srbije. Zašto razbacujete sredstva? Pa vi imate ministarstava koliko tri zemlje u okruženju imaju ministara. Zašto to radite? Pa mi vam to najdobronamernije savjetujemo. Nemojte rasipati sredstva građana Srbije. Uložite ta sredstva u škole. Uložite ta sredstva u sela. Ali ne tako što ćete dati Krkobabićima resor koji su uništili poštu, uništili penzionere, oteli im penzije i sada im date da dokusure srpsko selo. Grupe. Dakle, zašto ne uložite sredstva u poljoprivredu? Zašto ne, zašto ne asfaltirate neki put na selu? Zašto ne rešite vodovod u Zrenjaninu? Zašto ne rešite neka druga pitanja umesto što dajete portfelj nekom ko će se baviti investicionim planom? Pa hvala, zar vam nema dovoljno sredstava? Hvala vam. Potrošio sam vreme, jel? Da, da, odavam. A ste završili rečenicu, to je važno. Pošto kažu ovi na vašim medijima da nikako da završite rečenicu, ne dam ja. 40 sekundi je bilo duže. Gospodine Krkobaviću, vi hoćete repliku 2 minuta. Ja hoću repliku jer sam još jedan put pomenut. Znate kako? Ovo nije 14. kongres Saveza komunista Jugoslavije. Ti koji su govorili na tom 14. kongresu Saveza komunista Jugoslavije danas su velike demokrate. Šta možemo da očekujemo od delegata na propalom kongresu propale političke partije? Tada su se, znate za šta borili? Borili su se da nam političke partije više nisu potrebne. E, danas im smeta PUPS, danas im smeta Krkobabić, danas im je Vučić kriminalac, a 2012. to je sve bila demokratija. Nemojte, ljudi, da dođete u ovaj dom i onda svedemo priču na to da li nam treba 20-25, zna mandatarka koliko njoj treba ministara. Pa tako je. Ona ima svoje pravo sam... Pa čekajte, dragi kolege, vi ste tako kulturni, ja vam nisam ništa dobacivao. Jel možemo da se saslušamo? Zna Ana Brnabić koga ima nameru da predloži i zna koji je to broj ljudi. A mi smo sveli to da li je to fotelja, nije fotelja, da li je blinker ili nije blinker. Ajde da uozbiljimo ovu raspravu. Ovde se priča koalicija Aleksandra Vučića ima, ne znam ni ja, 5-6 koalicijonih partnera, bilo nas je toliko, na određenim listama je bilo 50 stranaka, 50 pokreta. Pa ušli ovakvi, izašli onakvi. Ne znaju ni gde su pošli, ne znaju ni ništa. Molim vas, ajde da uozbiljimo raspravu. Mi je nismo svodili na ličnu raspravu, ali dobro, opet kažem jednu stvar. One koje spominju, očito im zbog nečega smetaju. A vidjet ćemo zašto smetaju. Izvinjam se, predsjedniče. Sve u redu, hvala vam. Gospodine Jovanov, izvolite. Ponovo se vraćamo na temu broja ministarstava, ali opet mislim da nema legitimiteta za kritiku. Jer 2007. godine, to je ona ponoćna vlada, druga vlada Vojislava Koštunice, koju je druga vlada Vojislava Koštunice. Molim? Dobro, ne mora valjda na svakih 15 sekundi da se dobacuje. Oslušajte bar malo, pa onda reaguje. Nije problem što dobacuju, nego problem što ja moram izgleda baš sve što sam rekao ovde da ponavljam 100 puta. Ja stvarno ne razumem. Mislim, meni nije teško, ali ako vas nije sramota, što bi mene bilo sramota da ponavljam? Da, to je bila stranka u kojoj sam ja bio član. I šta je sporno? Dobro. I šta sad vi mene podsjećate ono što ja znam? Šta? A hvala vam što me podsjećate ono što ja znam. Hoćete još nešto da me podsjetite? Hvala vam. Ja bih vas podsjetio na vašu prošlost, ali nažalost je nemate.
Dakle, ono što je poenta, to je da je ta vlada imala 23 ministarstva i jednog ministra bez portfelja, to je bio lider koalicije koja je ušla ovde kao ujedinjeni, pa se posle razjedinila. Tada nisu bila problem rotaciona svetla, oni se nisu sudarali po Beogradu, za njih je bilo dovoljno mesta u onoj staroj zgradi Skupštine i tako dalje i tako dalje. Dakle, samo je ključno pitanje kako ono što je bilo dobro tada, a saglasni ćete biti da jedno ministarstvo nije drastična razlika u odnosu na taj period. Dakle, sve ono što je bilo tada dobro, sada odjednom ne valja i sada je odjednom problem. I još jedna stvar, ovo ovde ne potiče iz vremena kada je Ilkić projektovao zgradu, ovo je nekoliko puta menjan ambijent, ovaj konkretno potiče od pre 10 godina kada je Skupština počela da zaseda opet u ovoj zgradi, jer je Skupština tako je bila spaljena 5. oktobra. Tako da, kada sve saberete i oduzmete, nije ovo neko projektovao da bi odredio broj ministarstava ili najviši broj ministarstava. Ali opet kažem, hajde da budemo bar toliko korektni da ono što smo sebi dozvolili i ono što za sebe smatramo da je u redu, da to ne kritikujemo kada je sa druge strane. Dakle, 23 ministarstva i 24. ministar bez portfelja za realizaciju nacionalnog investicionog plana u toj vladi bio. Sve ukupno 24, ovde se predlaže 25. I sada je ovo nešto što će izazvati potpuni haos. Pritom, okolnosti su sada, saglasan sam, teže, ali je i ono bila vlada koja je bila pred krizu, a onda je došla vlada Mirka Cvetkovića koja je imala još više ministarstava koja je bila u krizi 2008. do 2012. Dakle, svetska ekonomska kriza i sve ono što je posledično išlo. Tako da, nijedan argument nije važio u ono vreme, ali danas očigledno dobija na značaju kada treba reći sve ono što je kasnije rečeno, bez ikakvog osnova. Hvala. Vi niste pomenuti? Tumačenje. Ali nije bilo ništa negativno. Zaista nije. Jelena Žarić Kovačević. Uvaženi predsedniče Orliću, dame i gospodo narodni poslanici i poštovani građani Srbije, kada govorimo o zakonu o ministarstvima, dobra je prilika da podvučemo crtu i da kao narodni poslanici, ali i građani na koje se jednako odnose svi zakoni, možemo da damo mišljenje o tome na koji način su radila ministarstva, da ih ocenimo, ali sa druge strane i da kažemo šta mislimo o predlogu koji je pred nama. Ovom pitanju, složit ćete se, treba pristupiti sa visokom dozom ozbiljnosti, jer su ministarstva ta koja će sutradan biti zadužena za obezbeđivanje boljih uslova za život i rad u Srbiji. Kažemo, očekujemo vladu kontinuiteta. I mnogi opozicioni političari su različito gledali na izjave nekih od nas iz Srpske napredne stranke, to su kritikovali ili čak zloupotrebljavali. Reći ću vam šta znači, odnosno šta podrazumeva vlada kontinuiteta. Skup resora i odgovornih ljudi koje mi želimo na njihovom čelu, koji će obezbediti brži ekonomski i privredni rast i razvoj, ali i očuvanje mira i stabilnosti, kako finansijske, tako i političke. Ako uzmemo u obzir rezultate koje je postigla aktuelna vlada ili prethodna vlada na čelu sa Anom Brnabić, ništa drugo ne bismo mogli ni da očekujemo. Lestvica uspeha odavno je podignuta i iz godine u godinu mi nižemo rezultate na svim poljima, u svim oblastima i to brzinom kojom to nije bilo moguće pre 15 ili 20 godina. Upravo smo stvorili šansu da Srbija bude među najrazvijenijim zemljama Evrope i tu šansu smo i iskoristili. Ako pomenemo samo deo rezultata, svakako neću imati dovoljno vremena da govorim o svim rezultatima, ali mogu da postavim pitanje zašto je loše da želimo ili da govorimo o vladi kontinuiteta. Osvrnite se oko sebe, krenite kroz Srbiju, vidite puteve, pruge, bolnice, kliničke centre koji su podignuti, vidite fabrike, naučno-tehnološke parkove, investicije kakve Srbija nikada nije imala. Prođite kroz opštine,
u kojima sada ne postoje nezaposleni, zbog čega se investicije preusmeravaju. Budite svedoci novih gasovoda, naftovoda, novih kapitalnih projekata koje smo započeli, a nova vlada će ih završiti. To je vlada kontinuiteta. Sa druge strane, potpuno bez osnova, spočitava nam se veći broj ministarstava kao jedno loše rešenje koje navodno nameće Srpska napredna stranka da bi zbrinula kadrove i iskoristila resore zbog pronevere para. Ako vidite koji političari o tome govore i na koji način su diskutovali, možete zaključiti da su upravo oni ti za kojima se vuku repovi afera, kršenja zakona i ispumpavanja para iz raznih preduzeća, pa nije ni čudo što polazeći od sebe imaju takav stav. Takođe, pojavila se i naknadna pamet, pa sada oni koji su učestvovali ranije u vladama koje su brojile više od 25 ministarstava, sada su za to da vlada ima manje ministarstava. Rezultati se vide i građani ih prepoznaju. Borba za Srbiju, koja je svakodnevna, se vidi. Želimo jaku Srbiju i svoju, ona koja nije podložna uticajima ni ucenama, a to je najteže ostvariti. Želimo mir i stabilnost. Želimo da budemo samostalni i nezavisni u vođenju države i da narod koji je dao legitimitet vlasti vrši vlast. Slušamo građane, obraćamo pažnju na njihove potrebe i zajedno sa njima hvatamo se u koštac sa izazovima koje pred nas stavljaju ili međunarodna kriza, ili situacija na Kosovu i Metohiji, ili naša jednostavno sposobnost i odgovornost koju moramo pokazati u vršenju vlasti. I da bismo to obezbedili, potrebna nam je jaka vlada sa resorima koji su predloženi, sa upravo ovakvim predlogom zakona o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima. Potrebni su nam ljudi koji će biti na čelu tih ministarstava, koji će misliti dobro o Srbiji, koji će raditi za Srbiju, koji će nastaviti započetu borbu i izgradnju i jačanje naše zemlje. Moramo da prebrodimo sve krize, da idemo napred u nove investicije, u veće plate i penzije, u nova radna mesta i u bolje uslove za život u Srbiji. Zbog svega što sam navela, pozivam koleginice i kolege narodne poslanike da podržimo ovaj predlog zakona kako bismo okrenuli korak dalje u izboru vlade Srbije. Hvala. Hvala vam. Reč ima Zoran Zečević. Preostalo vreme poslaničke grupe 6.32. Hvala poštovani predsedavajući, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, dragi moj srpski rode razbacan po Balkanu, Evropi i po svetu, to kad kažem moj srpski rode, ja jednako mislim na Srbe pravoslavce, Srbe katolike, Srbe muslimanske veroispovesti, odnosno islamske veroispovesti, kao i Srbe ateiste. Evo, poštovani građani, vi ste svedoci da se dva dana raspravlja oko jedne teme, a to je ne mogu da se sadašnja vlast i bivša vlast dogovore čiji je Šarić, čiji je Belivuk, i ja bih zamolio da to urade mimo ovih poslaničkih klupa, jer građani Srbije nas nisu ovde poslali da slušamo ko je sarađivao sa Šarićem, ko je sarađivao sa Belivukom. To je tema za neko drugo vreme. Dok mi to o tome razgovarate na jednom nivou koji ne zaslužuje ovaj parlament, ultimatumi stižu sa zapada i kaže Kosovo da se reši do decembra. I umjesto da raspravljamo o vitalnim stvarima za opstanak ove države i njenih građana, mi raspravljamo o temama koje nisu za ovaj parlament. I umjesto da pomognemo predsjedniku Aleksandru Vučiću, umjesto da pomognemo aktuelnoj vlasti da se uhvati u koštac sa rešavanjem ovih problema, a najbolje će se uhvatiti u koštac da ste poslušali da se formira ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Umjesto toga, poštovani građani Republike Srbije, aktuelna vlast formira ministarstvo za javna ulaganja. Mi svi dobro znamo da je time se bavila vladina kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. I tako kako su ulagali, dovedeni smo u jednu vrlo katastrofalnu situaciju u svim oblastima.
I nemojte da se iščuđujete samo kroz zdravstveni sistem koliko je prošlo novca i para, pojedini ljudi su se obogatili. Ja igrom slučaja znam da predsjednik Aleksandar Vučić zna tu stvar i da kaže da je polovina materijala koje vam je obezbedio zdravstvenim ustanovama završila u privatnim apotekama. Formirali ste još jednu novu mafiju koja se zove farmaceutska mafija. O tome ćemo raspravljati i pričati i ovo je put, znači da će zaposleni u Republičkoj direkciji za imovinu polako prerasti u ministarstvo i postaće ministri. U našem budućem radu zavetnici će postavljati konkretna pitanja. Nas interesuje gde se troši naš novac, u koje svrhe i ko se na leđima građana Republike Srbije obogatio. A vi, gospodo, pričajte priče, dogovarajte se i na kraju se dogovorite čiji je Šarić, a čiji je Belivuk. Hvala lepo. Reč ima Aleksandra Tomić. Uvaženi predsedavajući, poštovani kolege poslanici, i juče i danas evo pokušavamo da ovde između sebe kolege diskutujemo o tome koja je to u stvari politička platforma kao odgovor na svetske izazove koje očekuju Republiku Srbiju, odnosno novu vladu, i koji je to predlog od strane opozicionih stranaka. I verujte mi da ne možemo uopšte da nađemo to rešenje, jer osnovni argumenti o kojima danas razgovaramo, na koje je napad uopšte na ovaj izmenu i dopunu zakona, je pre svega broj ministarstava, a onda je ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Znači, mi imamo kancelariju za Kosovo i Metohiju i ako neko ne zna, može da vidi na osnovu njihovih izveštaja da je od 2016. do danas uloženo preko 10 milijardi dinara za javna ulaganja, znači iz budžeta kad ulažete, to su javna ulaganja, na teritoriji Kosova i Metohije. Nama je interes da nemamo ministarstvo za Kosovo i Metohiju koje će da učestvuje u radu institucija takozvane Republike Kosovo, zato što smo mi to imali kao primer do 2012. godine, ako se sećate, i Ministarstvo za Kosovo i Metohiju, koje u stvari imalo kod sebe finansiranje privremenih organa na Kosovu. Znači, tako su se zvali, privremeni organi. Samim tim vi ste na određeni način učestvovali i u finansiranju određenih aktivnosti koje je takozvano Kosovo radilo. Prema tome, mi smo ovakvim predlogom koji još od 2013. godine od Briselskog sporazuma funkcioniše i daje svoje rezultate. Zato što osnovni izazov kojim je Republika Srbija negde sada pod pritiskom je očuvanje života i naših sunarodnika na teritoriju Kosova i Metohije, očuvanja mira na toj teritoriji, očuvanje teritorijalnog integriteta kad su u pitanju međunarodni sporazumi i međunarodne institucije i zalaganje za teritorijalni integritet da se poštuje kao što se poštuje i za Ukrajinu i sve ostale države, tako da se poštuje i za Srbiju. Iako to ne važi, iako smo mi svedoci dvostrukih aršina kad je u pitanju međunarodna zajednica i dvostrukih standarda kad je u pitanju Srbija, ali naše je da se borimo za to u međunarodnim i da budemo proaktivni, a ne da čekamo i da isterujemo bilo koga ko želi da priča o tome i da dođemo do toga da ne daj Bože nam se desi neki novi Rambuje. Znači, mi smo kao država pokazali koliko smo odgovorni, i to zahvaljujući gospodinu Vučiću, koji je od 2012. godine, kad je preuzeo odgovornost zajedno sa Srpskom naprednom strankom, težio da promeni sliku o Srbiji kad je u pitanju ova tema, da ih čuje kada uđe i na istok i na zapad, kad je u pitanju Kosovo i Metohija. I mislim da smo u tome uspeli, bez obzira na sve pritiske, da razgovaramo i u Vašingtonu, i u Moskvi, i u Briselu, na određeni način da ćemo svoje nacionalne interese da zastupamo na najbolji mogući način da bi učuvali živote i mir i stabilnost ljudi koji žive, znači,
na Kosovu i Metohiji. Doslednost odluka kada je u pitanju odnos prema Ruskoj Federaciji jedan takođe od izazova koji je jako važan i koji će ovu vladu, novu vladu sačekati. Zatim, ubrzane evropske integracije u kojima na evropskom putu Srbija zaista je otišla daleko, jer bez obzira na sve pritiske koje imamo, ne može da se ospori uspeh koji smo kao država postigli kada su u pitanju i klasteri i pregovaračka poglavlja i gde smo u mnogim oblastima na mnogo višem nivou nego same članice Evropske unije. I ono što je najvažnije, kao jedan od najvažnijih izazova, to je energetska kriza i kriza hrane koja čeka ceo svet, a očito energetika se pokazala kao jedan od najvažnijih političkih instrumenata da se redefiniše u praktično odnosi bilateralni i istoka i zapada, i pošto je Srbija mala i nezaštićena, ona mora da se bori za svoje nacionalne interese na određeni način i da dokazuje sve to i istoku i zapadu. Ono što je, mislim, svima nama važno, to je da rezultati globalne politike u stvari se pokazuju kroz ekonomiju, kroz svakodnevni život svih građana Srbije, i mislim da smo tu pokazali da smo kao država krajnje odgovorni prema svakom građaninu, pogotovo kad je u pitanju su plate i penzije, kad je u pitanju strane direktne investicije, i mislim da u budućnosti ovakav redefinisan oblik organizacije vlade na određeni način daje veliku podršku i Aleksandru Vučiću i Ani Brnabić da sve ove ciljeve kao adekvatan odgovor na izazove jednostavno damo kao jednu podršku da u budućnosti zaista preživimo ove teške godine na najbolji mogući način sa što manje štete i da budućnost ostavimo mladima, koji inače, za vašu informaciju, protekle dve godine u Srbiju je vraćeno 95.800 ljudi iz inostranstva, od toga preko 30% mladih, koji su našli naravno ovde posao u svojim kompanijama domaćim i stranim, i koji zaista pokazuju jednu tendenciju želje da se vrate u Srbiju, jer imaju na šta i da se vrate. I da sve ovo o čemu smo danas pričali i što čujemo s druge strane kad su u pitanju mladi je neka priča od pre 10-15 godina, i mislim da treba da promenite tu mantru, jer svako dnevni život pokazuje potpuno nešto drugo, i mislim da ono što će Srpska napredna stranka podržati ovakav predlog zakona i dati podršku jednostavno premijeru da sledeće nedelje ima prilike da objavi koji je to kabinet, koji su ti kadrovi da se nosi u najgore vreme u kojem Srbija treba zaista da očuva svoje državne i nacionalne interese, mislimo da će biti od velikog značaja, i mislim da biste trebali bez obzira na poziciju opozicije i opozicijnih stranaka da zarad nacionalnih interesa i nacionalnog jedinstva podržite te predloge i glasate, jer ćete time poslati snažnu poruku i Evropi i istoku i zapadu da Srbija ima čemu da se nada, da ima čemu da održi svoj život i svoju državnost na teritoriji Kosova i Metohije. Hvala. Hvala, reč ima Dragana Miljanić, vreme poslaničke grupe 3.07. Poštovane kolege, poštovani predsedavajući, Srpska stranka Zajednici postavila je juče jedno pitanje, a to je čemu služi ministarstvo gospođe uvažene Gordane Čomić. Nažalost, nismo čuli odgovor na to pitanje. Se čujemo? Dakle, pitali smo o čemu služi ministarstvo uvažene Gordane Čomić. Nažalost, nismo čuli odgovor na to pitanje. Zatim je kolega Jovanov uspeo nekako od 193 članice Ujedinjenih nacija da pronađe i tu jednu državu koja u svojoj javnoj upravi ima ministarstvo za dijalog. To je, dakle, bila država Senegal, međutim, kolega je zaboravio da kaže ili propustio da kaže da je ministarstvo za dijalog u Senegalu zapravo ministarstvo koje je u okviru ministarstva za rad. I u tom ministarstvu, dakle, vodi se dijalog između poslodavaca i sindikata, jel tako? I bilo bi sjajno kad smo već krenuli da kažem, imitiramo Senegal, da smo onda u potpunosti prekopirali, jel tako, njihov
to njihovo ministarstvo, jer je jasno da naši zaposleni svako imaju mnogo veće probleme nego što ih imaju nevladine organizacije u Srbiji. S druge strane, možemo slobodno zaključimo da sve što smo juče pitali, mi na jedno pitanje nismo dobili odgovor. Nikako smo uspeli nekako da spojimo obrazovanje sa turizmom, ni ministarstvo za informisanje sa telekomunikacijama. Nažalost, ništa od toga nismo uspeli da saznamo. Čuli smo ko je u kom klanu, spominju se nekakvi tabloidi itd. itd. Tako da možemo da zaključimo definitivno da to pitanje i dalje stoji. Dakle, čemu služi to ministarstvo i koja je njegova svrha? Ja se nadam da će se kolege... To je to. Što se nas tiče, postavljamo još jedno to pitanje i nadamo se da ćemo dobiti odgovor na to pitanje. Hvala. To. U redu, hvala. Dubravka Filipovski. I predsedniče Narodne skupštine Republike Srbije, kolega Orliću, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, juče i danas smo od predstavnika opozicije čuli neutemeljene kritike, netačne informacije, pokušaje da se ospori rezultat vladajuće koalicije koji je u ovim okolnostima evidentan. I negde bih rekla da je to matrica njihovih prethodnika, ali da su samo akteri drugačiji. Međutim, zarad istine i zarad i današnje informacije koju je preneo šef poslaničke grupe Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, kolega Milenko Jovanov, da je Ivan Todosijević osuđen prvostepeno na godinu dana, kao i činjenice da je i danas Albin Kurti iskoristio priliku da napadne predsednika Srbije Aleksandra Vučića, želim pre svega zbog građana Srbije da podelim jednu informaciju sa njima. Naime, jedna od političkih organizacija ili pokreta koja je zadobila poverenje u ovom visokom domu posle poslednjih izbora i koja je ovde prisutna, glasala je da DPK Hašima Tačija uđe u liberalnu organizaciju Partija jugoistočne Evrope. I tu informaciju smo saznali od jedne druge opozicione stranke koja je rekla da je bila time iznenađena i da su se i mnogi predstavnici stranci na tom skupu pitali kako je moguće, da li je ovo tačno. Tačijevci su se hvalili, a oni su sumnjali i pitali da li je Hašim Tači i dalje optužen u Haškom tribunalu, na šta su oni odgovorili da jeste, ali da se stvari odvijaju u pozitivnom pravcu. U kakvom pozitivnom pravcu? To je pitanje za njih. Ne želim da govorim o kome je reč, da ne bih izazvala repliku, ali sam smatrala da je to važna informacija koju treba da podelim sa građanima Srbije, da bi jednostavno još jednom shvatili kakva je u stvari verodostojnost svega onoga što smo čuli juče i danas od pojedinih predstavnika opozicije. Što se tiče predloga zakona o ministarstvima, potpuno je jasno da je to istovremeno poslednji i važan korak u formiranju nove vlade, vlade koja će očigledno raditi u teškim i nametnutim okolnostima i koja će biti suočena sa brojnim spoljnopolitičkim, ali i unutrašnjim izazovima. Smatram da je pred budućom vladom, da se pred budućom vladom nalaze tri važna zadatka. Prvi je, naravno, i najvažniji očuvanje nacionalnih interesa. Drugi je da se očuva politička stabilnost, da se očuva finansijska, privredna, energetska bezbednost, a treći, po mom mišljenju, isto tako bitan, jeste da se očuva privredni potencijal. I to neće biti ni malo lako, neće biti lak zadatak i neće biti
ni lakih rešenja. Svi smo svedoci da Srbija, nažalost, trpi pritiske na dnevnom nivou. Zbog toga, po mom mišljenju, nije vreme za populizam, nije vreme za manipulacije, već političku korektnost i konkretne predloge. Nažalost, juče i danas smo mogli da čujemo i netačne podatke o tome kako se danas u Srbiji živi. Oni koji su o tome govorili ne žele da pogledaju zvaničnu statistiku Eurostata i kažu kako se danas Srbija uspešno bori sa poskupljenjem hrane, sa inflacijom u odnosu na mnoge zemlje Evropske unije koje imaju mnogo više novca i mehanizama da se zaštite. Svi oni koji su takođe juče i danas govorili i o urušavanju institucija vrlo dobro znaju da institucije Republike Srbije rade u interesu građana i građanki Srbije na najbolji način u datim okolnostima. Svi oni koji su predstavnici opozicije, koji su juče i danas iznosili kritike, neka se samo sete kolika je bila minimalna plata pre 10 godina, kolika je bila nezaposlenost, kakva je bila infrastruktura, koliko su novca u budžetu ostavili 2012. godine. Danas nema grada u Srbiji u kojem nije otvorena neka fabrika, a o tome govore i investicije koje uprkos sveopštoj krizi i dalje rastu. I na kraju želim da kažem da za mene nije važan broj ministarstava, nego je važna, odnosno nije važna forma, nego je važna suština, nije važan, dakle, broj ministarstava, nego je važan program koji će ta ministarstva sprovoditi i rezultate koji će postići. U danu za glasanje podržat ću ovaj predlog zakona. Hvala, reč ima Nenad Mitrović. Koliko minuta ima? 12. Dame i gospodo, narodni poslanici, poštovani građani Srbije, jedini mogući patriotizam danas u Srbiji je prosvećeni demokratski patriotizam, koji je zasnovan na tri principa. Prvi princip je red u državi. Drugi princip je pravda u društvu. I treći princip je odgovornost u politici. To je ujedno i program Demokratske stranke, u koji smo ubeđeni da će sa tim principima narod u Srbiji imati kvalitetniji život i izgledniju budućnost. Imperativ svakog političara je da živi život sličan, isti ili pod navodnicima nešto malo bolji od građana koji su ga birali. Onog trenutka kada političari po bogatstvu se odvoje od naroda koji ih je birao, nastupa klasna borba. To nije dobro ni za narod, ni za političar. Vi ovim zakonom, gde ćete izglasati 25 ministarstava, odnosno 25 ministara, plus premijera, verovatno i zamenika premijera, vicepremijera i ministre bez portfelja sa foteljom, dovodite u situaciju političare da još bolje žive i dovodite u situaciju narod da živi još teže. Ja ću vam sada dati primere nekih država gde su političari vrlo odgovorni prema svom narodu i na neki bolji način vole svoju državu od vas na vlasti. Japan ima 127 miliona stanovnika. Zakonom je ustanovljeno da mogu da imaju samo 14 ministarstava. Izuzetno
u slučajevima kada se digne neki talas, kada bude zemljotres, kada ih neko gađa bombama atomskim, kada postoji neka nacionalna, odnosno teška zarazna bolest koja je pogodila Japan, oni mogu da podignu broj ministarstava na 17. Japan ima i cara, vrlo zanimljivo, možda znate, možda ne znate, sa ograničenom političkom moći. Za razliku od stranke na vlasti koja ima cara sa neograničenom političkom moći. Kada bi se napravila proporcija između broja stanovnika Japana i broja ministarstava i predloga vašeg zakona i broja ministarstava, vi da vladate u Japanu imali bi 500 ministara. 500 ministara plus zamenike ministara. Zamislite, ja vam garantujem da Toyota i Mazda ne bi mogli da proizvedu samo automobile za te ministre, zamenike ministre i državne sekretare. Drugi slučaj. Hvala vam na iskrenosti. Druga zemlja, isto naš veliki prijatelj, jedna uređena, respektibilna zemlja, Turska. Ima 85 miliona stanovnika. I ima 20 ministarstava. Premijera i vicepremijera. Često predsednik države Turske dolazi, pa trebali ste barem nešto od njega da naučite. Hajde da uzmemo, mirni, hajde da uzmemo malo bliže zemlje koje su ovde do nas. Austrija. Ona ima samo 9 miliona stanovnika, a ima 11 ministarstava. I da se vratimo na ono što ste govorili i juče i danas. Vlada, samo budite mirni, ja sam vrlo iskusan čovek i ne odgovaram na provokacije. Vlada Mirka Cvetkovića je imala samo 24 ministarstva jer je donet zakon o ministarstvima koji broji 24 ministarstva. Verujte mi da poznajem to vreme, jer u to vreme vlade Mirka Cvetkovića bio sam i predsednik opštine i znam kako funkcioniše. Tada sam postavio sebi najmanju platu u Srbiji, svestan da dolazi teška ekonomska kriza i svestan da političar ne sme da živi bolje od svoga naroda kada je kriza. Svesni te situacije, 2011. godine napravljena je rekonstrukcija vlade Mirka Cvetkovića, gde je ministar ekonomije i prvi potpredsednik vlade isteran iz vlade. Jedan od onih koji su i krivci, a zove se Mlađan Dinkić, koji su i krivci za gubljenje radnih mesta i za otpuštanje velikog broja radnika. Mi iz Demokratske stranke smo znali da ćemo platiti političku cenu 2012. godine za loše kadrovisanje i za loše ljude koje smo postavljali u vladi. Svaki član Demokratske stranke, kao i vi koji ste tada bili stranka u nastajanju, se radovala jer ste obećavali da ćete konačno da pročistite srpsku političku scenu, da više nikad niko neće se okoristiti o politici. I mi smo bili spremni da izgubimo vlast kako bi vi uradili to što treba da uradite i kako bi se sreli u nekom vremenu ponovo da napravimo državu u kojoj niko od političara neće da krade minute mladim ljudima. Kad ne leži vraže, svi protiv kojih su se prvoborci Srpske napredne stranke i pravi članovi Demokratske stranke borili, su prešli kod vas. A to su Mlađan Dinkić, Goran Vesić, Nebojša Krstić, Siniša Mali, Jelena Trivan, Gordana Čomić i svi ti su odgovorni za ekonomski sunovrat ove zemlje. Zato, gospodo poslanici Srpske napredne stranke, Kada god pričate loše o Demokratskoj stranci, znajte da pričate samo o vašim članovima, o Goranu Vesiću, o Nebojši Krstiću, o Mlađanu Dinkiću, o Siniši Malom i ostali, i Gordani Čomić. O vama pričate, ne o Demokratskoj stranci, jer Demokratska stranka se očistila od takvih kadrova. Sa takvim iskustvom otvorile 4 oči i više nikada neće dozvoliti da
takvi ljudi budu u politici Demokratske stranke. Opet da se vratimo malo na temu. Znam ja kako je funkcionisala prethodna vlada. Sednica svake vlade je trajala 5 minuta, kada ste imali neka posla, trajala je i 10 minuta. Zamislite sada, sa 25 ministara, kako će da funkcioniše ta vlada. Ja vam predlažem dobronamerno da podhitno zaposlite i državnog sekretara koji će strogo da vodi računa o zdravstvenom stanju, odnosno tehničkoj ispravnosti audija, koji će da imaju svi ministri, državni sekretari i zamenici ministra. Trebalo bi, da, tako je zdravstveno stanje i tehnička ispravnost audija, jer vi bez blinkera ne možete da živite. Vi ćete, kada se rastrvite po Srbiji, da budete opasnost po bezbednost građana Srbije i svetleće Srbija kao novogodišnja jelka od onomad Gorana Vesića. To je glavni problem koji će biti u funkcionisanju nove vlade. Sve ostalo bit će pogrešno. Još nešto treba da znate. Demokratska stranka je jedina stranka na svetu, pored Kongresne partije, koja je preživela ubistvo svoga premijera i postoji dan danas. I dan danas ima 3 principa koji se drži. I to su red u državi, pravda u društvu i odgovornost u politici. Svi ovi ovde su vrlo, članovi Demokratske stranke, vrlo odgovorni u politici. I obećavamo da ćemo nastaviti i da ćemo se držati tih principa. Prvo, da nikad nećemo dozvoliti da zahvali 2 minuta naplatne rampe gde je život izgubila Stanika Gligorijević. Možda vama je to smešno, zato što to nije vaša majka, nije vaša sestra, nije vaša rođaka. Jednog dana, i ne bi volao da vam se to desi, može vama da se desi, pa vidjet ćemo kakav ćete smeh da imate. Hvala lepo.